Dobar dan i dobrodošli u jubilarnu 10. epizodu podcasta Sefa Talks. Za sami početak želimo da se zahvalimo našim sponzorima i našoj organizaciji. Veliko hvala Srđanu Ercegu i studiju Infinity Lighthouse, kao naravno našoj studentskoj organizaciji Sefa i svim njenim članovima. Tako je. Pre nego što počnemo, jedna jako ozbiljna stvar. Devojčica Kristina Blagojević, koja ima 17 godina, boluje od tumora mozga, nedavno se vratila iz operacije u Turskoj, koja nažalost nije prošla kako treba. Jedina nada za njen oporavak i uspešan nastavak života jeste lečenje u Japanu, za koje je neophodno 400.000 evra da se skupi u što kraćem roku. Zato bih pozvao sve naše gledalce i generalno sve humane ljude dobre volje da SMS-om na 1182 na 3030 doniraju novac i tako da svi zajedno spasimo jedan mladi život. Znači 1182 na 3030. Danas sam mi u goste došao još jedan diplomirani ekonomista, čovjek koji ima zvanje licenciranog brokera, diplomu master poslovne administracije na Univerzitetu u Sheffield, a stekao i CFA nivo 1 sertifikat. Osnivač je Military Shopa, njegovo ime je Nemanja Antić. Nemanja, dobar dan i dobrodošli u podcast Sefa Talks. Hvala momci, bolje vas našao. Rekao sam da nam ponovo dolazi još jedan ekonomista. Da li smo mi stvarno toliko jaki kao fakultet ili samo imamo mnogo pa neko mora da uspe? Kako komentarišete to? Da, pa pazite, jedno i drugo, ekonomski fakultet je stvarno veliki fakultet, spada da kažemo u te veće fakultete na Beogradskom univerzitetu, a ako merimo uspeh nekim biznisima i financijama, ipak ljudi sa ekonomskog su najpozvaniji da se kvalifikuju za tu trku, da kažemo, makar po tom nekom poslovnom renomeu. So, jeste slutili da ćete upisati ekonomski, ili su uvijek vuklata neke ljubu prema ekonomiji ili... Pa do gimnazije nije, negde pred kraj gimnazije sam hteo da se u neki biznis usmerim i onda ta ekonomija državna, tada se pravila ta razlika privatna državna, sad vidim da je to uglavnom nije toliko bitno, me privlačila i na neki način sam se usmerio još u gimnaziji i posle toga otišao na ekonomski. I kakav je vaš utisak u generalno ekonomskom fakultetu i što ovo vremenu provedenom na studijama? Pazite, ja sam upisao 2001. godine, tada je to neko postkomunističko vreme bilo, tek je nova demokratija, da kažem, došla u Republiku Srbiju, tada u Jugoslaviju, i bilo je nekih, da kažem, stranih uticaja, evropskih univerziteta, poslovne prakse, pomalo se to primećivalo i na ekonomskom fakultetu, ali po mom nekom viđenju tadašnjeg gimnazijalca, odnosno nekog brucoša ekonomskog fakulteta, dosta toga je bilo onako kao klasična državna ustanova, formalna predavanja, crno-bele knjige, gomila grafikona. Mi smo knjige tada delili na debele, mislim, kad je knjiga ružna i crno-bela, naravno da je tanka ili debela, u principu to mi je prva asocijacija i svima nama je tako bilo. Međutim, do pre neku godinu, kad sam otišao sada, 20 godina kasnije, ekonomski fakultet je jedna potpuno nova ustanova, sve je renovirano, da kažem, ozvučeno, nove boje su uvedene, novi amfiteatri, literaturu sam gledao godinama unazad, potpuno druge knjige, novi naslov, ima domaćih autora, što je dobro, ima stranih prevedenih, što je odlično. Čitav jedan duh ekonomskog fakulteta danas sa ljudim, ne znam, koje tu Lončar i Boričić, mislim da su oni najviše izborili za to, pa da. Imaju saradnju sa privredom, saradnja sa međunarodnim univerzitetima, studije na srpskom, studije na engleskom jeziku, jedan utisak prosto jedne novine, svežine. Ja sam obilazio dosta i tih stranih univerziteta, što pre kad sam bio u vašim godinama, što sada poslovno. Ekonomija ne zaostaje za dve trećine tih škola, ni u vizualno, ni u tim knjigama koje se koriste, ni u metodu predavanja. Ostalo je samo da vidimo vi kad završite šta ćete da uradite u odnosu na vaše kolege strance. Ovako, ekonomski fakultet prilično je dobar. Privlači ogroman broj mladih ljudi i dalje je popularan. Ja imam troje dece, Natalije i Arsen, koji su sada 7 i 12 godina. Hoće oboje da upišu ekonomski fakultet. Čak sam i njih vodio tamo na neka predavanja, malo da vide, da osete atmosferu. Znači, vrlo pozitivne utiske vuče. Vi ste završili smer? Na ekonomiji. Ja, tada je bilo 9 smerova, ja sam međunarodnu ekonomiju i spoljnu trgovinu. Znači, taj broj smerova govori koliko je ekonomski porastao kroz godine. Jeste, uvek je on imao tako nekih 7, 8, 9, 10 smerova, ja sad gledam, neke su spajali, odvajali. Znate kako je i sama ekonomija nastajala, nastajali su novi smerovi.
uvek su bili udarni finansije, menadžment, računovodstvo, marketing, opšta neka ekonomija. Bilo je i pre nekih ono komunističkih smerova, njih ne bi ni pominjao, ne znam, neke analize, retorike, nacionalni smer ekonomije i tako nešto. I ovi moderni smer... Marksizam, nije? Pa, bio je pre kao predmet, nije bio kod mene. Uglavnom, bila je ta unutrašnja trgovina, ja sam uzao tu spoljnu trgovinu, delovao mi ovako lukrativno, interesantno za neko međunarodno posredovanje, izvoz, uvoz robe i tako dalje. Okret ka svijetu, ili tako? Da, okret ka svetu ili dovođenje sveta ovde ili odvođenje nekih stvari odavde u svet i da se to naplati pošteno. Pa pare da ostanu kod nas. Da. Tako, gledajući vašu, sad već da kažem, zavidnu karijeru koju ste postigli za ovih koliko godina od diplomiranja, koji su neki predmeti na faksu koji su vama najviše doprinijeli u ličnom razvoju i razvoju vaše karijere? Uh-huh. Pa meni su se ovi klasični ekonomski predmeti najviše dopadali, znači ono management, marketing, blok tih finansijskih predmeta, racionaliza, monetarna, fiskalna. Pričam sad o predmetima na sve 4 godine, na primjer. Ja sam mislio da su management i marketing tek skoro dodati na... Pa ja sam ih imao. Da, nisam to znao. Da. Znači, meni su se dopadali opšti marketing, opšti management, finansijski predmeti i predmeti koji se tiču spoljne trgovine. To je nešto što je meni bilo interesantno. Imali smo tada i solidne predavače i dobre knjige. Drugi deo predmeta mi je bio totalno dosadan, ne znam, nacionalna ekonomija, matematika, sociologija, modeli, metodi, statistika 1, 2, 3, 4, engleski 1, 2, 3, 4, 5, sve to u redu, ali mislim vezano za tu neku hardcore ekonomiju, mene su i drugi privlačili. I šta biste rekli generalno znanje koje ste tekli na ekonomskom, da li vam je značilo u daljem životu i daljoj karijeri? Da, pazite ovako, napravio bi jednu razliku, ja, a i vi ovde, vi ste na ekonomskom fakultetu, to nije fakultet za biznis, to nije ni fakultet za finansije, iako se tamo izučavaju i biznis i finansije, to je ekonomski fakultet, znači on izučava makroekonomsku ekonomiju, pojave velike kompanije, države, sisteme, novac, upliv novca, oporezivanje, bankarski sistem, znači on je, to je ekonomija, to nije kao upravljanje firmom, to nije preduzetništvo, to nije čak nije kao ulaganje, investicije, berze, ne, ekonomski fakultet nije za to. Znači vi sa ekonomskim fakultetom imate opciju da budete državni službenik, da radite u međunarodnim organizacijama, da radite u nekoj velikoj City banci, Coca-Cola, pokrenete neki svoj mali biznis pa da ga povećate. Znači, to je ekonomija, ima dosta predmeta. Ljudi koji su van ekonomije, oni njima je to sve isto, kaže biznis, financije, ekonomija, pa kaže to onaj sa financija. Ali ja sam s marketinga. Ili, kao završio si ekonomiju, ti ćeš biti dobro biznismen. Čovječe, ja idem u ministarstvo da radim. Ja sam ekonomista, ja nisam biznismen. Vi znate da postoji, ovo je kao kad kažete zubaru, vi ste lekar. Ili ginekologu, vi ste lekar. Kože, ja sam ginekolog, ja nisam lekar. Tako ta ekonomija, ona nas i nije spremala za biznis, jer to nije ni bio njen cilj. Ona nas je spremala za neku ekonomiju. Ali ko je hteo, mogao je da hvata te neke naučne krivine, knjige i da polako stiče jednu širu sliku o biznisu. Sad pričam o svom slučaju, pošto sam ja iz te ekonomije prešao baš u biznis, jel tako? Možete da iskoristite i da dobijete neku lepu građu, da kažem, lepi neki vetar u leđa. U principu, mi sa tih ekonomskih škola i biznisa i ekonomija i financija, mi smo najbolje naoružani kako da vodimo firme, kako da pokrenemo biznise, znači imamo najveću prednost da uspemo. Može da se uspe i bez fakulteta, no, naravno, ali ako pričamo o nekoj opremljenosti, ekonomski daje najbolju bazu i dan danas. Da, a rekli ste nam da ste neko ko je prešao iz to sa ekonomije, otišao u biznis, odnosno u te vode preduzetništva, ali niste neko ko je odmah posle fakulteta prešao u te vode, ali tako? Da, pa to je bio moj slučaj. U principu ja kad sam bio u gimnaziji, ideja je neka bila se završi fakultet. Prosto takav je bila, mantra je bila, mainstream je bio takav. Ideš malo kao da radiš, da skupiš znanje, iskustvo, nama je to bilo interesantno. Svi smo bili naravno bez para, zavisili od neke podrške porodice i kao sad pokreni biznis. Naravno da ništa nismo znali od biznisu, ali smo onako sanjuckali o tome. Tako da u početku logično je da ideš da radiš 8, 4, 9 do 5, 6, 7, ko može više. Bolje da se kališ na neki način i
mi koji smo uspeli, svi smo imali taj neki vrlo sličan put, 2, 3, 4, 5 godina, neka velika firma, bilo ministarstvo, bilo banka, bilo domaći, bilo preduzetnički biznis u nekoj drugoj firmi, ne znam, u nekoj velikoj Delti ili tada bila to najveća firma, u nekom koncernu Swiss Line koja gde je mogao da ode, banke su bile velike kod nas, da se ispeče taj neki zanat, da se dobije ta rutina, da uđeš u neko odelo svoje prvo belu košulju, da oblačiš cipele, znaš, da imaš nekog šefa, sve to zdravo. Tako da sam ja tu krenuo i ništa tu loše nije. Jedno pitanje, da li ste na samom početku, da kažemo, početku to jest kraju fakulteta, da li ste znali, ok, idem da radim u, ne znam, državnu upravu, ministarstvo, korporaciju, šta god, neko vrijeme, hoću da steknem neko iskustvo i onda ću da pređem nekada u privatni biznis, ili ste bili to niste tada uopšte planirali da ćete jednoga dana se ostvariti u ulozi preduzetnika? Pa vidite, uvek sam imao dve, tri opcije. Jedna je da čak i ceo život budem kao radnik zaposlen u nekoj firmi domaći ili u ministarstvu. Ništa loše tu nisam video, niti smatram da je to pogrešno. Jednostavno meni u nekom stilu sticaju životnih prilika ukazala se, da kažem, što malo prisila, što prilika da pokrenem svoj biznis. A inače nije mi bio isključivi plan da budem neki menadžer ili biznisen u svojoj firmi, već jednostavno to je bila jedna od opcija, ne ekskluzivna, ali koja se na kraju iskazala kao najdominantnija, sticajem okolnosti. U razgovoru sa više naših gostiju i tako sa preduzetnicima, shvatili smo da je najbolja osnova da tako 4-5 godina se prođe neka korporacija, neki takav sistem, da se za to vreme radi na ideji o svom biznisu i da se onda prelomi kada ste 100% sigurni da je vreme da pokrenete svoj biznis, da se napusti korporacija, da se pokrene biznis. Pa, otprilike tako, evo nekako, zašto ne baš odmah pokrenuti posao? I završiš fakultet, imaš 22 godine, ono, imaš problema sa mlađom braćom, imaš problema sa devojkama, imaš problema sa sobom i još da mi propadne biznis. Pa, teško je početi prvi biznis, a u biznisu uspeš tek iz 5., 6., 7. puta. Znači, ali ovako kad radiš u drugoj firmi, ti vidiš da u stvari propadanje deo igre, da nisi ti glup i smotan, već jednostavno da se to svima dešava. S druge strane, realno kad završiš ekonomiju, čak i sa 9. i sa 10. ja sam diplomirao, meni prosek oko 8 bio, znači neki sad, je li to bolji, srednji, to vi procenite, ali hoću da vam kažem, on vas ne sprema za tržišnu utakmicu, on vas ne sprema za savladavanje straha, on vas ne sprema za to da se izblamiraš sa samim sobom, sa rodbinom, s prijateljem, eno ga kaže propo, znali smo da od njega ništa neće biti. Pa sad kažu znali smo da će biti, ali to tek kad uspete onda kad jeste. I zato je dobro da kroz tih 2 do 5 godina radite, da se malo nakupite psihološki, da izgradite karakter, zato je to dobro. I možda ćete onda sa većim kritičnim znanjem, na stranu što možete više para od plate da uštedite, pa da pokrenete neki biznisić sa većim kapitalom znanja, rada i karaktera. Eto, zato je to možda mudrije, iako nije pogrešno odmah da se krene u privatni biznis. Ja, na primjer, prvu firmu nisam znao sam da ostavim, angažovao sam kolegu advokata. No, jedno pitanje. Rekli smo, ok, korporacija pa biznis. A da li biste vi sad sebe mogli da vidite ulozi da iz privatnika, iz preduzetnika pređete sad da radite u neku korporaciju? Da li mislite da je to moguć korak? Ili jednom kad uđeš u te preduzetničke vode, da jednostavno nikad više ne možeš da se vratiš u neku firmu? Dobro, odlično je pitanje. Pazite ovako, dešava se to i u Evropi i u Americi, pa i kod nas, da u nekom trenutku neko ko je osnivač firme, direktor, zovu ga veliki direktor u maloj firmi, dobije neku ponudu da pređe u drugu stranu, veliku firmu. Ali to se obično dešava kad ta firma hoće da kupi tvoju firmu, mislim, za neke masne pare. Ima dosta slučajeva gde su ljudi prodali svoje biznise za 2, 3, 5 miliona dolara, eura, 20 na našim prostorima i prešli da budu direktori u toj sad international company. Eto, u tom nekom smislu ne vidim to nešto kao strašno loše u nekoj fazi života. Sad u ovoj mojoj početnoj, imam 40 godina, to mi je prilično karakterno udaljeno sad da idem negde da apliciram za posao, ako ste me to pitali. Znači, to tehnički ne bi se ja sad javljao na neke pozicije. Imao sam dosta ponuda da budem negde neki menadžer, direktor, ne znam, svašta su mi nudili od 5 do 15 hiljada evra mesečno. Ja sam to u principu na nivou
principa odbio, mislim, to je zarada veća nego što ja sad zarađujem, ali na nivou principa to nije za mene. Da, da, ovo je nešto vaše što ste... Razumete, ali mi nije isključeno nekad neka preprodaja biznisa, ulistavanje neke berze, podela vlasništva, preuzimanja, spajanja, to da, na onom nivou mergera i akvizicija. Pa dobro, to je drugo. To je drugo, da. Nisam na to mislio. Mislio sam više na primjer, ajde, hipotetička situacija da postavimo, dođe evo neki novi virus COVID-36 i poremeti i e-commerce i sve online dostavu, ne znam kako, ali na neki način poremeti. I desi se nešto što ne bi trebalo da se desi, odnosno poljulja se ta firma i sve. Da li mislite da bi nakon toga opet išli da pokrenete nešto svoje ili biste bili kao dosta je meni bilo privatno. Da, pa krenuo bi svoje opet. Ne mora to da bude trgovina i e-commerce, nek bude restoran, farma, poljoprivreda, consulting, studio, voditeljski, znači išao bi u taj neki biznis, pogotovo sada sa nekim već ozbiljnim i znanjem i iskustvom, pa neki iskustvo propadanja i to je lepo iskustvo. Znači, šteta je to iskustvo da to iskustvo koristi nekom drugom. I ja upravo to mislim, jednom kad uđeš u vode, vode preduzetništva, da nema povratka, da nema nazad. Da, i to, a ja u sebe verujem da u nekom NN slučaju bolje je da vi mene poslušate nego ja vas, u NN prolazniku. Znači u NN situaciji iz mog ugla uvek je bolje da vi mene čujete nego obratno. Iako ja vas slušam, ali eto u nekom običnom sučeljavanju nekih ponuda, mislim da je društveni, da kažem, benefit je veći ako neki Nemanja, u ovom slučaju ja, pokreće samostalni biznis. Mislim da je doprinos veći nego da sam negde kao zaposleni u nekoj firmi. Da doprinosim više. Da. Kako se rodila ideja za vaš biznis? Za military shop, da, konkretno. Pa vidite, nama dečacima vojska je uvek ovako interesantna, primamljiva, puške, oružje i tako dalje. Taman kad sam diplomirao, posle stečenog nekog iskustva, ajde da pokrenem neki biznis. Imao sam i neke druge biznise, usluge, consulting, financije, zastupanje, koji su mi listom propadali i neke trgovine, ali ova se ideja zadržala, military shop, tako da skoro 10-15 godina sam sam u tom jednom bez bankrota. E-commerce, znači military shop je ovako interesantno kao neka muška igra, a e-commerce je interesantan jer je to praktično jedan novi poslovni trend koji je stvar novih godina, znači stvar novog veka, milenijuma. Nije to zatrfilo samo Srbiju i nije to zakačilo sad moju generaciju. To je počelo pre 20 godina i trajeće možda sigurno narednih 15-20 godina na nekom intenzitetu. Ja sam u tome video odličnu priliku gde vi praktično, ako sad pričamo samo o Srbiji, da s jednog mesta, iz jednog magazina, vi imate sve kupce u Srbiji. Meni je to kao ideja bilo ekstremno superiorno u odnosu na druge modele tada poznate prodaje, koja se tada zasnivala na ili da imaš konekcije da ideš da valjaš neke tendere ili moraš da imaš neke butike, koje ja nisam imao, da zakupiš radnju u Knez Mihajlovoj za 30.000 evra mesečno, koje nisam imao ni promet, toliki godišnji ukupni. A ovo mi je bilo interesantno da praktično za male pare iz jednog magacina možete da ga fokusirate u Železniku, natrpate ga robom, bilo vašom, bilo na komisionu i prodajete preko jednog, dva sajta ili društvenih mreža za sve građane Republike Srbije. Eto, to mi je dalo, da kažem, jedno veliko ohrabrenje zašto na to treba ulagati. Znači, mi smo praktično u military shopu iskoristili taj jedan veliki uzlet e-komerca i neću da kažem prvi, možda kao 500, ali odmah smo se uključili, odmah smo počeli da čitamo i te knjige i tu literaturu, da platimo praksu stranih sajtova, kako to sve ide. Videli smo da kupci sve više kupuju online. Bukvalno smo se nakačili na taj e-commerce, iako mi danas imamo i izvoz i uvoz i tendere i veleprodajnu mrežu, fokus mog interesovanja i dalje e-commerce, smatram da on još u Srbiji ima prostora da se uveća između 10 i 30 puta na ovu količinu roba. To znači ako prosečan Nikola, u ovom slučaju vi, kupujete tri neka proizvoda mesečno, ja mislim da ima prostora da kupujete tri dnevno. To je neki, na ovu populaciju. Da. I onda ja vidim, znači ja sad hoću da rastem na tržištu koje prirodno raste. A vi sad, gomila drugih nekih biznisa, ono je prilično limitirano ili pozicijom, ili rastom, ili populacijom, ili platom, ili nekom konkurencijom, nefer, ili prirodnim monopolom, ili nekom barijerom, ili dozvolama.
zagomilo deo, dobar deo poslova se izdaju i raznorazne dozvole. Znači, e-commerce je prilika gde vi, ja to kažem za male pare, iako su i tu ulaganja ogromna, ali na mala vrata vi možete jedan veliki, znam si te otvorite jedan prozor u kući od 10.000 kvadrata i kako uđe sunce, ono je sve obasjalo. To vam je e-commerce. To je naša neka srećna okolnost da smo se baš u tome uhvatili, ali možda za gledalce bitno reći da Nije meni sreća pala na glavu. Znači, ja da se nisam dohvatio e-commerce, ja bih nešto drugo zanimljivo radio i isto bi se, nadam, bio uspešan relativno u tome. Da ne mislite sada, ja evo sad neko je pokrenuo military shop, sad ja ne mogu da pokrenem, ne znam, pet shop. Možeš, pokreni nešto drugo, pokreni frizerski salon. Uvijek je prilika za dobre ljude i za dobro biznis. I pazite onda, dalje u tom e-commerce-u dešava se nova revolucija. To je digitalna revolucija, odnosno digitalni marketing. To je jedno potpuno novo sredstvo. Naprimjer, u mom marketingu na ekonomiji nije bilo ni D od digitalnog marketinga. Bio je marketing opšti, TV, medije, reklame, kanali marketinga. Inače, i reč marketing, ja kad sam studirao, to je bila prodaja. Danas je prevode kao reklama. Vi znate za to. Znači, nama je marketing bio prodaja, kao kako se prodaje, a sad je to kako se reklamira. Da, koliko je promenjen pogled. Reč izmečila značenje, izmenila značenje. E, sada imamo u internetu, vezuje se jedan poseban vid marketinga, to je digitalni marketing, marketing socijalnih mreža, YouTube kanala, društvenih ovih, da kažem, nekih kontakata, virtuelnih, ali prodajete stvarne stvari i stvarne proizvode. Onda smo se mi kao military shop, kao biznis, ozbiljno ubacili u izučavanje metoda, strategija, taktika, povezali se sa ozbiljnim ljudima, liderima, agencijama, da nam prenesu znanje, da nam vode kampanje. Vi znate sad, to ide Instagram, Facebook, TikTok, YouTube i tako dalje. Gotovo, jedno, možda dve trećine populacije zatvoreno na te četiri mreže. Može im se isto tako jeftino, povoljno iz jednog panela vi možete da im plasirate reklamu. To ne možeš ni zakupljivanjem bilborda, ne možeš ni zakupljivanjem autobusa. Mislim, možeš ti sad da platiš reklamu na RTS-u, ali prvo, opet, ne gledaju je svi, preskupa je. Drugo, ovaj čovjek koji vidi digitalnu reklamu, pa on je digitalni kupac. A ovaj ko vidi, na primjer, moju reklamu na RTS-u, pa on nije moj kupac. On je možda moj kupac, ali ovaj, ako ste vi na društvenoj mreži, na primjer, Ognjenović, vi ste sad na Instagramu nešto tamo pretražujete, gledate putovanja u Banjane ili šta bilo, mi smo zemljaci. kulturizam. Hoću da kažem, pa vi ste na vas deli samo jedan klik od e-commerce da kupite, ali neka vaša strina, ona koja nema mrežu, kako ja nju da to plasiram? Da, je tačno ciljnu grupu vašu. Da, to je glavna prednost, ja bih rekao, jer ti da zakupiš billboard, to će da vidi i čovjek koji nikakve veze nema s vašim biznisom, a na internetu možeš tačno da pogodiš i demografiju kupca i geografski problema, sve. I ako mogu da dodam, još jedna superiorna poluga se javila u digitalnom marketingu koja nikad pre do sada nije postojala u marketingu, a to je vi možete da pratite ponašanje vaše reklame po pregledu, po riču, po korisniku, po šeru, po dometu, to su te neke konverzije. Da, da, da. Znači, vi kad platite billboard, vi znate koliko ljudi tu prođe, koliko ljudi videlo billboard i šta je uradilo posle billboard, ili uradio reklamu, ili kako ti to meriš? Da. Jedino da pitaš, kupio sam, ne znam, to i to srce, a gde si vidio reklamu? Aha, kad si vidio? Neće ljudi da ti govore. A mi ovako sada na toj digitale, mi mašinski to praktično povežemo i onda kao onim ekonomskim metodima i modelima, kao u ekonometriji, ti sad imaš sve podatke koliko je ljudi kliknulo na tvoj sajt, koliko je ubacilo u korpu, koliko je kupilo. Pa ako je kupilo, ja znam koliko mi je bruto margina iz knjigovodstva, pričali smo malo pre, pa neto margina, da li sam dobar ili loš. I onda znam da li se meni marketing isplati ili mi se ne isplati. Da, znate li vi koliko vredi znanje da znaš da li si prosuo pare za marketing ili si ih uložio? Da li je to trošak ili je dokapitalizacija biznisa? Da, bukvalno aplikacije za to postoje. Ti imaš onaj, ja znam, email marketing, neki kad se radi, imaš, uđeš u aplikaciju, te piše ROI, piše ti return on investment, toliki, 300%, 500%, a nikad nije ispod, bar u ovom slučaju nekom 200, 300, 500% se i sad sjajno, i te podatke, taj ROI, on uhvata tu kontribucionu maržu, da kažem, u odnosu na trošak marketinga, ali vi sad to korigujete za odbitnu cenu robe i za ostale vaše on overheads, troškove, plate, zarade, zakupe, da vidite, jer nije svaki ROI koji je u Google analitici pozitivan, vama za biznis nije pozitivan.
ako vam je marža 20-30%, tamo ROI od 80% neće vas spasiti. Zato što imate fiksne troškove čoveka, pojedinca, rente, zakupa, pa PDV-a, pa dobiti, pa oporezivanja, svašta nešto. Ali hoću da kažem, da se izračunati, merljivo je i konačno je. Konačno je. I vi praktično reklame koje su vam win-win-win, znači imam robu, imam kupce, ostaje mi neto profit, vi samo možete da ih forsirate, a ove reklame, na primjer neke kapi ili potkapi koje mi prodajemo, koje imaju ROI možda neprimamljiv, mi ne trošimo pare na njih i mi se fokusiramo i na robe i na grupe ljudi, možete da segmentišete publiku, ne znam, ljudi iz Beograda, ljudi koji govore engleski, ljudi preko 40 godina, žene, udate sa decom, ne znam, svašta, školovani, ljudi iz srednje škole. Možete da pravite segmentiranje te publike. To su te mreže, ovi telefoni, osim što su nam dali mogućnost da brzo sve pretražimo i tako, osim što mogu da ispadnu iz ruke, da se slome, daju vam i vi ostavljate i te podatke. Znači, svaki uređaj zna naše navike, digitalne navike, ali za početak se kreće od toga. Mi prodajemo te ne digitalne proizvode, već fizičke proizvode, prodajemo odeću i obuću u military shop stilu, ali preko interneta i ti podaci su nam ekstremno lukrativni. Ja mislim da sam vidio baš ova, evo, u vašem slučaju, ali generalno da kažem, vezano za taj digitalni marketing i taj marketing od takozvano što je u fizičkom svijetu od usta do usta, je mnogo, ima mnogo jači efekat i mnogo se lakše rasplamsa na društvenim mrežama. Naprimjer, Twitter, Instagram, kad nešto se šeruje, to dođe vrlo lako do ogromne količine ljudi. I na primjer, bio je slučaj nedavno kad je neki osuđeni silovatelj izašao iz zatvora i ja sam svuda po društvenim mrežama gledao kao djevojke kao pepper spray imate da kupite na sajtu military shopa i to ja sam siguran, evo ne znam, nismo pričali o tome, ali sam ja siguran da je u tih 10-20 dana vama nebrojano porastao. Jeste, porastao je vrlo brojano, sad prebrojljivo, jako mnogo nam je skočila prodaja biber sprejeva, stvarno je bilo baš hit, ali hoću da kažem, to vam je, to se ne može desiti u nekim drugim okolnostima, samo u tom ovom novom zatvorenom digitalnom svetu je to moguće i to je sjajno za biznis. Za moj biznis, ali i za vaš ako se bavite e-commerce-om. Nije zabranjeno ni fizičkim radnjama da otvore svoje sajtove, pa to za zakup domene je 10 evra, ljudi. Koje je vaše mišljenje? Da li će razvojem tehnologije i digitalnog marketinga prestati da se koriste reklame, billboard i te neke starije vrste marketinga? Pa, da li će sa nekim nove generacije nekom fakultetu učiti o tim vrstama marketinga, neće učiti uopšte o... Eto tim, tako. Pazite, neće prestati. Neće iz dva razloga prestati. Prvi razlog je što koliko god da ste u 2000 kojoj godini, postoje ljudi koji su hardcore fizički kupci. I to je to. Znači, on, njega ne zanima nikako online, on hoće fizičku kupa, fizička radnja, on je billboard kupac, on sluša radio i to su, nisu zastarili ljudi. To, ja sam takav. To su, ja koji prodajem e-commerce, ja nisam e-commerce kupac. Ali ima takih jedno 15-20% populacije koja se uopšte neće promeniti sa novom tehnologijom. Mislim da neće razvojem tehnologije. Apsolutno neće. Ona će postojati, kupovaće, znači postojaće ljudi koji više troše mesečno, ali određeni procenat će dalje biti u fizičkoj kupovini. Zato što mi to ovde malo na nerazvijenom tržištu ne razumemo. Kupovina, mi sad e-commerce doživljamo kao brza kupovina, ali imate devojke koje uživaju u fizičkoj kupovini, imaju experience, probavaju se, pa se gledaju, pa se slikaju, pa idu u shopping, pa to traje satima. Ja se hvalim, imate isporuku, dobijete robu, ne znam, za 15-20 minuta u Beogradu ili za jedan dan. Ma ne, ona ne može da uživa u tome, bre čoveče. Ona hoće da potroši 10.000 dinara da u šest radnji dode. I ti ne možeš to e-commerce... Ili da ne kupi ništa da ode u šest radnji. A hoću da kažem, da. To je jedan prvi razlog zašto to neće uništiti te kupce. A drugi razlog je trend ovih velikih giganata. Da nabrojimo, na primjer, Google, Amazon, američki. Oni isto zakupljuju billboarde. Oni isto otvaraju fizičke radnje. Sad, zašto oni otvaraju fizičke radnje kad su online? Najveća prodavnica knjiga Amazon otvara fizičke radnje po Americi i zakupljuje billboarde. Zašto Booking zakupljuje billboarde? Jedan tehnički proizvod, jedna usluga digitalna. Ispostavilo se da oni čuvaju te pozicije, između ostalog, da drugi ljudi, što kasnije druge firme im priđu. Jel me razumete? Da sad dok su još moćni da zauzmu te kanale ili da ih učine skupima. I onda to vraća i reklamu i marketing praktično ne da mu da odskoči u totalnu digitalu jer ovi čuvaju te pozicije, drže ih zauzeti. Eto, znači te devojke i broj kupaca koji želi i dalje fizički da kupuje i osjećaj tih ogromnih firmi da ipak ne žele da zauzmu poziciju. Nije bitno sad njima da li imaju tu neki profit, promet, ogrom, hoće da poziciju. Dogod oni tako to rezonuju,
I dalje će samo pretežan deo trgovine biti na e-komercu, ali ne totalan, naravno. Ja lično najveći broj rasta prodaja na Military Shopu ne vidim toliko u, kao sad ćemo svi online da kupujemo, evo ne moramo uopšte, ali ja hoću da tebi povećam frekvenciju kupovine, ja za to ratujem, ja za to ustajem ujutru u 6.30. To što ti želiš da kupiš jaknu u fizičkoj radnji, to je meni u redu, ali ja tebi ne mogu da je prodam online, ali daj ovo što kupuješ da ti povećam obim i onda kroz rast i neke prosečne plate i kroz broj, da kažem, neku frekvenciju, želim da se uvećam 10 do 30 puta. I ja i svi drugi e-commerce shopovi, to, ta skalarna rast te vrednosti važi i za sve vrste shopova. Ali ja bih tu rekao vezano za to e-commerce kupce i slično, da neko ko je na našim prostorima, ljudi koji su dalje naravno živi ili su stariji, među 50-60 godina, koji su do prije 20 godina kupovali na čekove i potpisivali papiriće i prošli kroz marke, kroz jezdu i dafinu, kroz milion nekih stvari, da su mnogo skeptični povodom ovog online svijeta i online trgovine. Ja vidim i po svojim starijim članovima porodice i sve tipa u Americi, babe, džedovi, oni kupuju i dalje. Iako imaju 60-70 godina, oni uđu na Amazon i kliknu. Nađite mi jednog kupca u Srbiji da je online e-commerce kupca da ima preko 60 godina. Ja, to je moje mišljenje. Paste, to što si izolirao. To što si ti rekao, to moj blađi brat vidi po svom starijem bratu, kao staromodan i tako dalje. Vidite, mi imamo stvarno lavovski broj kupaca preko 60 godina. Verovo ili ne? Na ono. Izvini se, sad javno. Mali je u procentu, ali postoje, da, to su ljudi da. Koji dolaze, koji su videli reklamu, koriste, mislim, moji babi i dede to ne koriste i neki ovako tetke i te, ali ima ljudi koji to koriste, stvarno ima, ja ne mogu da kažem da nema. Evo, da li to vezano za Srbiju, da li vezano za Beograd, ali postoje. Mnogo manje, možda jedno 4, 5, 6 puta manje od onih grupa 20, 30, 40 godina. Pa to si mislim. Ali postoje. 5-6 puta manje, ali nije nula. Da, pazite, da. Pa to je 5-6, to je na 100 miliona, to je 5-6 miliona. Nije pa, malo, da. Pa kako malo, pa što vam je veći biznis i oni su jako bitni, jel me razumete? Teči. Tako da, eto, dobili su i oni telefone, žele da komuniciraju sa decom, s unucima, da prate, da se telefoniraju, da šalju Viber poruke i sve to ih uvelo u tu neku, da kažem, tehnologiju i dobro su došli. Pomenuli ste kupovinu na čekove, da, kod nas isto može čekovima da se plati. Nama su čekovi bitni, mislim, ja bih volio da svi kupuju ono klik, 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 ali ako to već nije tako, ja moram da im se prilagodim. Znači, kod nas možete kupiti čekovima 12-24 rate, Military Shop daje te pogodnosti. Ja ne želim da izgubim kupce koji žele da kupe čekovima i zato smo mi za njih obezbedili da je to kod nas moguće. Jeste da je cimanje oko knjiženja, popunjavanje čeka, traje pola sata ili onda posle to tamo fakturisanje dalje, izdavanje računa, pa je li prošao ček, pa nije prošao ček, neverovatno, mi nekad zaboravimo da pustimo ček, oni zovu, niste mi pustili ček, ja kažem, pa dobro, pustit ćemo ga sledećeg, ne, morate sad na vreme, ali gospođo, u vašem interesu, valja da vam ga kasnije pustimo, nemoj ti meni da pričaš šta je moj interes i tako dalje. Ima svega, znači, kupci čekovima postoje, kupci karticama postoje, imamo PayPal kupci iz inostranstva, svi su dobro došli. Da, ali to je jedno, mogu da vas pitam, ako nije tajna, eto čekovi, koji to može da bude procenat vaše ukupne prodaje? Mislim, da prolazi kroz čekove, to je tako nešto da kažem? Pa evo, reći ću vam, mi imamo negde oko, ajde kažemo čekove i administrativne zabrane zajedno, to mu dođe na nešto slično. Znači kupovina, to ono preko sindikata prodaje, ne znam, to ti nisi ni pomenuo, ali to se baš vezuje za to vreme. Znači kupovina preko sindikata je kad ti odeš u sindikat svoj, vojni, policijski ili neki poštin i kažeš hoću da kupim jaknu ili ranac ili pantalone na Military Shopu na 12 rata i oni kažu važi, imamo ugovor s njima, ti dobiješ jaknu i onda ti se preko te zabrane 12 meseci otplaćuje. Znači, to je praktično isto kao kupovina čekovima. Kao kupovina samo čekovima. Samo se odbija otplate direktno. Odbija se direktno otplate, a ne ide preko čeka. Jeste. I mi imamo otprilike negde 60-70 takvih mesečno. Znači, nije zanemarljivo. I da, nije. Vrlo je bitno reći kod njih da su nam oni po korpi, po tri puta veći od prosečnog kupca. Pa dobro, to je i logično. Jer ako uzme administrativnu zabranu, onda kao skidaći mi od plate, ajde da uzmem sad što više. Znači ja kad njega vidim, kad kaže ja ću na čekove, mi trljamo ruke. Jer on nam nosi tri puta veću bruto marginu. Pa da. I onda smo uradili sve šta možemo s njima. A što, pomenuli ste malo pre, Aleksa, to nepoverenje preko interneta, neće da kupuju, plaše se. Pa naravno, mi kad smo
ja kad sam okrenuo sajt, pa jedno prvih tri godine su samo zvali hoćete ciglu da nam pošaljete, jeste vi, da li postojite i tako dalje. Međutim, polako ljudi popuštaju, mi smo naš sajt prilagodili tako da gore ima naša referenc lista, imamo, skeniramo ugovore, tendere koje radimo, imamo review proizvoda, tu lepo može da se vidi da je neki ranac prodat 17 puta, neka kapa 24, i ljudi dalje pišu svoje komentare, odavno su nama piše na forumima, na bordovima, mislim, pokušavam da uredim ambijent da nije uopšte realna pretpostavka da neko pozove military shop i da ima prejudiciju, ovi će da me prevare. Bilo u roku, u proizvodu, da mi pošalju nešto drugo. Mislim, van je svake pameti. Na kraju krajeva mi poslujemo kao legalna prodavnica. Mi imamo zakonske obaveze na zamenu, na povrat, na refundaciju, na oštećenu kupcu. Imaju garanciju. Mislim da, bar u slučaju military shopa, svaki strah je potpuno neopravdan. Da, to ste da spitam za zamenu, pošto složit ćete se da je mana to što fizički da, ne može da se proba proizvod koji se kupuje. E, ovako, mi svake godine većamo kod nas, nas troje, četvoro, kako da rešimo, kako da pomognemo kupcima da budemo još više customer friendly, a baš vezano za te veličine, širine, boje. Imate slikanje u studiju, u prirodi, neko je dežbenkast, neko ima duge ruke, neko je nizak, neko je zgodan, neko je onakav ovakav, neko je vojne građe, neko je ovako možda malo smotaniji kao ja. Svakome drugačije nešto stoji u tom nekom smislu. Mi smo uradili sva moguća merenja. Pantalone, rukav, obim, nogavica, kolenica, isto i jakna. Uradili smo video prezentaciju sa svih strana. Uradili smo kako se meri jakna. Znači, dali smo sve što je do nas i dali smo mogućnost kupcu da vrati robu iz bilo kog razloga, čak i onog ne sviđa mi se. Znači, nisi pogrešio, sve si pogledali, jednostavno supruga ti je rekla ili devojka, loše ti stoji, vrati, vratit ćemo vam pare. Uprkos tome, mi i dalje imamo ljude koji greše, pogreše za dve veličine, tri veličine. Ja sam došao do jednog zaključka na jednom skupu, povedam sigurno par hiljada kupaca, kako oni to pogreše. Ispostavilo se da, evo vaš ovaj kolega kamerman, On je L. Iza njega L pantalone, na primjer, i L jakna. Međutim, on kad poručuje za sebe, on misli da je 2XL. I on poruči 2XL. I on kad se meri, on sebe meri u 2XL. I to je neverovatno. 100 puta se desilo, ljudi nam prijave težinu i visinu. Na primjer, 175 cm, 80 kg. Ja mu kažem, vi ste M. Kaže on, ne, ja sam XL. Kaže, ma verujte mi, ne vredi. Mi mu pošaljemo, on vrati. Znači, onda ne znaju da mere. Evo, na primjer, koliko ste vi u struku? I vi sad, Nikola, i vi, Alex, vi znate da se izmjerite u struku, ali šta vi ne znate? Ne znate šta je struk? Da li je na kuku, da li je na pupku, da li kad sediš? Na kuku. Da. Pa dobro, tebi je na kuku, a neko na struku meri. Ima na slici gde treba, i, da, svim, i onda neko meri na kuku, neko, a svi imaju različite kukove i strukove i tako. I onda on izmeri sebe, kaže sve sam uradio, poslali ste mi pogrešno. A mabre, nismo vam poslali pogrešno, nego jednostavno to je živa je materija. I zato smo omogućili tim ljudima da povrate često i besplatno, nekako je njihova greška, podelimo shipping te troškove. Hoćemo na maksimalan način da im izađemo u susret. Te zamene se dešavaju u fizičkim radnjama. Vi kad kupite... Čovjek kaže, ma ipak mi su mi mali, ipak su mi velike, neko je polubroj, neko je, na primjer, sad ove zimske jakne, nije isto kad imaš na košulju, na dupli džemper, na tro... Znate, sve... No, sve da. Onda, ili za poklon kad se kupuje da, nešto. Pazite sad ovo, zašto još je ta veličina nije toliki faktor. Uzmete neku jaknu, ajde prosječno korišćenje 5-6-7 godina. Ja sam smršao 20 kila za godinu dana, neko su ugojio 5 kila. Znači, baš je dosta tih stvari fluidno. Mi s te strane iz military shopa trudimo se da budemo maksimalno fleksibilni, da im izađemo u susret. I trudimo se da u dugom roku pogodimo ono što im tehnički odgovara, ali pokušamo da ih kupimo nekim našim ponašanjem, odnosom, da smo tu za njih. Često se dešava da su oni, na primjer, kupili nešto u military shopu u Crnoj Gori, dođu, kažu, možda zamenimo, možete, šta ima, nemam račun, pa zamenit ćemo, nema problema. Koliko je to teško, pogotovo što je e-commerce u pitanju, vezano sa tehničke strane, sa strane faktura i svega, koliko su teški ti regulisati te povrate, slanja, zamjene i slično? To je zastrašujuće. Sada po novom zakonu o fiskalizaciji e-komerci su fiskalizovani. Mislim, samo su bile elektronske fakture. Da. Sada se radi izdavanje elektronskih računa ili računa preko fiskalne kase za e-komerc kupce. Posao je dupli, imate i fizičku papirologiju, štampate račune za kupce koji nemaju e-mail, a za kupce koji imaju e-mail vi dobijate, na primer,
mi nemamo fiskalnu kasu, mi imamo tu virtualnu fiskalnu kasu, što je isto kao fiskalna kasa za kao online sajt. Vi praktično kad poručite preko sajta, vi dobijete notifikaciju istog sekunda, poručili ste, ne znam, taktičke pantalone 5000 dinara i kasnije dobijate na e-mail fiskalizovani račun koji možete da proverite na sajtu Poreske uprave da je sve u redu. Međutim, problem je što nemaju svi kupci e-mailove. Neko kaže, treba mi račun, svima šaljamo, ono da mora da printate račun pa da mu šaljete. A pazite sad još jednu stvar, koliko je to složeno. Zamislite, mi danas, na primjer, šaljamo dnevno 200 paketa zapakovano. I dolazi ponedeljkom kurirska služba u tovar. I mi smo sada poslali, iskucali 200 predračuna, odnosno avansnih računa. Pošto mi, to je sad 200 kupovina, ali mi ne znamo da li će se one realizovati. One će se realizovati samo ako on preuzme paket i ako mu kurir uzme pare. Znači, prvo kucate 200 avansnih računa, to je 200 dokumenata. Pa kad ta roba dođe kod njih, pa za dva dana kasnije se nama pare vraćaju na račun. Pa onda nikad se ne uplate sve, na primjer, uplati se 180 računa. Pa tih 180 avansnih računa se stornira, a kuca se novih 180 računa. Pa im se računi šalju, a onih 20 avansnih računa se gasi jer ljudi nisu preuzeli, vratili su, znači bili su lažni kupci ili su se zezali ili su jednostavno odustali. To mi je onda za 200 kupaca imate 400-500 dokumenata, od kojih je tek manji deo online, a veći deo se i dalje štampa, knjigovodstvo, sve vreme ima taj ulazni, izlazni PDV, to se menja pa se prebija. To je strašno, mi imamo knjigovođu kog boli glava, pošto mi imamo mnogo prometa, e-komerci su jako teški za knjiženje, mnogo je sitnog posla, još, evo, ta fiskalizacija u e-komercu, mislim, ja podržavam i to, puni se budžet, plaća se porez, tako i treba da bude, ali dajte da nađemo neko rešenje. Nije, mislim, nije normalno sad neko kupi jaknu, neko kupi kapu od 1000 dinara, ja mu izdajem predračun, avansni račun, račun, tri dokumenta, meni zarada 50 dinara. Pa da, gde je osoba da. Koja radi, gde je knjigovođa, plati por, šta ostane? Ništa ne ostane. Eto, mislim da je to baš onako papirologije tona. Ali vidite neko rešenje? Pa ja se ne bavim time da rešavam te stvari, ja dovoljno problema imam u svom biznisu, ali sigurno ne bi bilo loše videti kako su to uredile neke druge zemlje. Poručite nešto s Amazona, pa vidite šta imate od te dokumentacije. Znači, mislite da nije, da kažemo, e-commerce friendly trenutno na našem pa, tržištu? Pa, trenutno mislim da postoje neka bolja rešenja. Mislim da bi moglo da se nešto nađe. Ovako, ja sam objasnio kako je to zakon uredio. Vi pošaljite pitanje tamo nadležnim, oni će vam reći, izdaje se avansni račun, on se šalje zajedno sa robom. Bilo da li fizički ili elektronski. Kad kupac preuzme robu, kad vam se vrate pare, onda za istog kupca izdajete račun, to je već drugi dokument. A storniraš avansni račun. A ako ne preuzme, što se nama dešava svaki dan u 10% slučajeva, ti moraš da to storniraš. I onda ti imaš stalno posla oko dokumentacije, a nemaš nikakvog prometa. Na stranu deo što kad vi izdate avansne račune, vi odmah morate platiti, obračunate PDV. Razumete? Da, da, da. Pa to znači za 200 paketa, prosječan paket puta 2, ti si odmah se upucao, mi koristimo taj izraz, upucao si se u PDV. Pa jel me razumete? Da, pa jes. A vi sad kažete, ja šaljem mal, pa kad si mali možeš sve sam, ali kad si veći, onda već imaš, onda ti treba nešto sistemski što je uređeno. Eto, mislim, da. Možda treba vidjeti kako su stranci to uradili. Naravno, izdavanje računa, ali mislim da nije zdravo da imaš predračun, avansni račun i račun za jednog kupca na kojem ti je zarada 50 dinara. Ko će to da radi? Pa mi u firmi, nama svaki drugi zaposleni se bavi knjigovodstvom, a tek svaki drugi prodajom. To nije zdravo. Da. Izvinite, ta fiskalizacija. I to nije slučaj kao mi smo sad posebno glupi u Military Shopu. Mi smo nadprosečno inteligentni, ali to se dešava i svim drugim online shopovima koji rade u skladu sa zakonom. Pola ljudi im je vezano za knjigovodstvo, a pola ljudi za ono što im je core business. Da. Mislim da je pola, to je kao kad biste u nekoj vojsci imali pola vojnika i pola generala, znate. Pošto u našoj vojsci, kako sam vidio, nešto skoro da imamo 300 valjda generala nekih velikih, za razliku od Nemačke koja ima veću vojsku od nas, ima tipa 10 puta manje. Da, ovo nešto. Sada kad smo već do... Ne znam baš te parametre, nama je vojska, da kažem, vojnici, redovan i ozbiljan kupac, s njima imamo dobru saradnju i ugovore, tako da ih ja tako vidim. A strukturno, interno, stvarno baš ne znam koliko su počinovima, koliko ih ima. Da. Htio sam da kažem, ta fiskalizacija je predstavljena kao nešto što je revolucija, nešto što je dobra stvar, a ispada da je stvarno
Pa vidite, evo ja sam rekao kako je to pogodilo e-commerce. Da, znači da, to da. Nije sad kao mene lično, to je pogodilo sve e-commerce i sve knjigovođe, nije baš srećno rješenje. Eto, pokušajte sa tim, vi sad imate taj fiskalni račun, trebate robu da izvezete fizičkom kupcu. Nećete moći da izvezete sa fiskalnim računom, a morate da izdate fiskalni račun za stranca kupca. Znači morate da kucate mu još jednu i fakturu. A zakon vam brani da kucate fakturu na fizičko lice, morate fizički račun. A u pošti na onaj post-export neće da vam eksportuju ako nemate fakturu. I to je još uvek, na primjer, neusaglašeno. Mi stalno muku mučimo sa Poštom Srbije, pišem dopise ili ne odgovaraju ili ne znaju ili tako nekako. Mislim, dosta dobar deo ljudi se i dovija na neki način, ali šta da vam kažem. Probajte pa ćete vidjeti sami. Da. Koliko je to teško u samim tim ljudima koji počinju, znači u samim početcima, sad evo Nikola hoće da otvori, ne znam, online pet shop kad smo ga pomenuli, da prodaje povodce i slično, i hoće da ide online e-commerce, koliko će njemu kao Nikoli koji, eto, neka bude student u ekonomije, ali koji jednostavno nije se oprobao ulozi privatnika i e-commerce-a, koliko će njemu da bude teško da savlada sve to što ga čeka, pa, vezano za kase, račune, predračune i sl. Evo ovako, prvo uopšte ne mora da pokrene pet shop, on može military shop da pokrene neki novi, ja nisam kupio vaš živ, pokrenite vi military shop, sve u redu. Imaćete gomilu problema. Najveći broj ljudi koji ulazi u e-commerce, oni uopšte ljudi ne znaju šta je to. Oni misle to je prodaja preko interneta. Dobro, i to ima još 100 prstiju. Evo sad ću da vam navedem šta nekog Nikolu koji pokreće military shop čeka. U redu, čeka vas zakup sajta. Tačno da je to 10 evra ako je slobodan domen, ali onda vas čeka izgradnja sajta. Pa ti kažeš, pa to je da ulistiram artikle. Pa dobro, možeš sam da ulistiraš. Ja imam 12.000 artikala, izvoli, na crtu trkaj se. Ti sad drevno možeš da ulistiraš 40, treće ti dve godine, samo to da radiš. Pritom dok ti to radiš, ni ovi drugi ne gube vreme i mi radimo nešto, unosimo, veslamo. Da. Sljedeća stavka, kako ti sajt ima više artikala, trebaju ti veći serveri. Ti kad ideš da kupim server, oni kažu, dobro, koliko ti je posjeta sajtu? Kažeš, pa malo, ok, server ti je 5 evra. Ti kažeš, super jeftino. Međutim, kako ide vreme, mi servere plaćamo, sad vam ne kažem, u hiljadama evra na nekom, znači, ogromna posjeta serverima, znači veliki zakup servera. Ali nije ni tu kraj. Pazite, još nismo ušli u biznis, pričamo o tehničkim stvarima. Ajmo sad serveri, kad imaš veliki server, ne možeš da imaš običaj, možeš da imaš dedicated server. Ako je dedicated, mora da ima SSL certifikat. To ti je onda licenca originalna koja se zanavlja, 100 evra mesečno. E sad kad imaš tako složen server, na primjer mi imamo posut 400.000 ljudi mesečno, ogromna poseta za jedan mali sajt, treba ti održavanje servera. I ti vidi koliko programeri održavaju, naplaćuju održavanje servera. Raspitaj se u SBB-u, raspitaj se u Telenoru, vidi ove freelancere, odrećete. Održavanje servera. Ako nemaš održavanje servera, tebi će server da baguje, sajt će ili biti spor, ili će biti error 503, 402 ili off. Jel me razumete? Ajmo sad kažemo unos slika. Dobro, pa nije to samo unos slika. Tebi treba slikanje, slike u prirodi, slike u eksploataciji, treba ti video editorijal. Treba ti uvezanost tvog sajta sa društvenim mrežama, treba ti uvezanost tvog sajta sa drugim sajtovima. Drugo, zamisli sve to uradiš, sad ti treba povezanost sajta sa ekstrem linkovima. Evo, moj sajt ima redirekt sa preko 1000 drugih sajtova, redirektoruje na naš. Idi ti sad peške zovi da postavljaš linkove tvog sajta na druge sajtove. 50 evra ti je mesečno, pa izvoli. Neko te može okačiti besplatno, ali će ti tražiti kontrauslugu. A ti kažeš, pa dobro, ne mogu to da radim, ja zaposliću nekoga. Pa hoćeš, ali njega moraš i da platiš. Ali čega da ga platiš, ali tek si počeo da radiš. U redu, radit ćete vas dvojicu, može, za početak. Ajmo sad osnivamo firmu, preduzetnička agencija ili deo, da li ste u PDV-u, da li niste. Ljudi misle, plaća se PDV. Pa plaća se PDV, ali nije samo to. Prvo mora prijaviš radnike, to ti je doprinos 66%. PDV 20%. Ako uziš carinu, to ti je 20%. Imaš porez na dobit 15%. I na kraju, ako hoćeš do keša da dođeš, znači imaš porez na dividende 15%. Znači carina, PDV, porez na dobit, dividende i doprinosi. To je ono kad si legalan, kad si fiskalizovan. To znači. E sad bi se vratio na onaj tvoj Aleksa ROI. Da. Koliki tebe, ovo je već 80%. I sad koliki ROI treba da bude? 300, 400? Da, pa ispod toga. Jel me razumete? Znači sad smo, još uvijek smo u digitali, a gde ti je zakup magacina, gde ti je roba u magacinu? Evo ja sam uspeo da potpišem ugovore sa brendovima da nam daju robu na pošto mi imamo svi ovde lepe oči, da nam daju robu na lepe oči. Ali to sam dobio tek u 11. godini. Prvih 10 godina sam plaćao avansno. Pa kaže jedan, pa vi kupite robu, kaže, pa je prodate.
Pa jeste, neku prvo svu kupimo, a neku prodamo. Znači nama se konstantno vuče lager robe koja ne može da se proda, koji ide rok. Ok, bananama ide rok za 5 dana, a pantalonama ide za 5-6 godina. Ko, prosto gube, imate one, zato svi modeli obuće i patike imaju datum proizvodnje, jer posle nekog perioda idu te neke rasprodaje. Ova roba koja se rasprodaje u Srbiji, pa to je to što je ono over kvota ili over date u Evropi. Ona nije prljava, pokvarena, ali isto kao taj neki rok za lepak, za potku, za izbeljivanje, za pranje, ide na siromašnija tržišta. To vas sve čeka ovde. Onda vi ako uložite pare u robu, pritom mladi ste vjerojatno i nemate neku količinu novca, jel tako? Morat ćete se pozajmite, idete od banke do banke, svi će vas pitati u redu. Hoćemo da finansiramo vaš biznis, ali želimo da imate tri godine da vam firma postoji i da ste dobitaš tri godine. Ali ti kažeš, ali ja sam sad firmu osnovu u februaru 2023. O, pa javite se za tri godine. Ideš u drugu banku, ok, mi dajemo startup kredite, super. Koliko mogu da dobijem? Od 2000 evra. Ti kažeš, dobro, uzet ću i uzmeš robu za 2000 evra, ne znam šta možeš da kupiš, čega. Opet si mali sajt, znači ima dosta tih prepreka. Ja vas ne teram da ne krenete, ja vas čapkam da krenete, da ja vas izazivam da smislite način da to prevaziđete, ali ne želim da uđete nespremni. Znači, biznis je maraton. Ako, glupo je da ideš da trčiš, a da ne znaš da je to 42 km. I glupo je da ne razumeš da su tu 4 godišnja doba, a ne kao samo proleće kad si se ti prijavio. Čekat ćete dve korone, 4 sukoba, fiskalizacija, rast poreza ili na neki način. Svašta može da se desi. Mi deo robe uvozimo, tamo smo navikli na neke carine, smo uvozili iz Kine 20%, su i digli na 30% carine na neke jakne, na primjer. Svašta se dešava, da. Znate. Ja vam sad navodim, ne da vas uplašim, nego šta se dešava. Morate biti spremni na to. Onda sad se postavlja pitanje marže. Ubre, pa ti sad već moraš da imaš 50-100% maržu. Znači ti moraš da uvoziš olovke za 10 evra da ih prodaješ za 20. Kuš po redu. Pa prodaj ih za 100 evra. Ali čekaj, ko će da kupi tvoju robu ako je skupa? Drugo, nisi ti jedini meda na tom tržištu. Pa čovječe, znaš koliko ima drugih firmi etabliranih biznisa koji su ti konkurencija, koji već imaju magazin, koji su delovi e-commerce nekih velikih lančeva. To vam ja sve pričam o sebi kad sam. To se sve meni dešavalo. Da. I sad kažeš, nemam para. Evo, pokrenete biznis, treba vam par, u redu, štedite, zaposlite se 2-3-4 godine, pozajmite prijatelje, braće, kumovi, uzmite te kredite, imate ove crowd financing, imate Ventures platforma, prijavite projekat. Ako nemaš pare, pokreni biznis uslugama, budi digitalni marketer, budi freelancer, budi savjetnik, budi dizajner, pa kad se ukrupniš, pokreni e-commerce ili prodajte digitalnu uslugu, na primjer. Napišite vodič, napišite knjigu, prodajte knjigu neku koja će se prodati u milion primjeraka u Srbiji, a to neka evro ostane, neka knjiga, vi kad smislite nešto, to vam evro za štampanje. Prodajte milion, imate već milion eura. Znači imate gomilu načina, čak i ako je ovo ovako teško, a jeste teško, imate gomilu načina da to prevaziđete, da se nekako poduprete. Najopasnije ako bi neki Nemanja, Aleksa ili Nikola krenu u biznis, a misle, aha, sad ću ja to lako, ma ja sam šmeker, ono, ja znam, tu imaš plave oči, ti si šmeker, i ti kao znaš, sad ćeš ti da doskočiš. Pa možeš da doskočiš, ali do prve krivine, onda tebi doskoči. Pa se umoriš, pa zaposliš neke ljude, pa ti odu, pa oni odu na odmor, pa se razbole. Baš ima dosta izazova. Da. Mislim, spremite se bolje, to sam hteo da kažem. A jako mi je drago da ste sve ovako ispričali, jer generalno preduzetnici koji dobijaju prostore, koji pričaju po podcastima i generalno u medijima, svuda se provlači ta priča, počni, kreni, napravi, stvori, preduzmi nešto, kao to je preduzetnika. Niko ne priča o toj pozadini, šta sve to nosi sa sobom, jer ja, evo, stvarno, sve što sam slušao, ja nigde nisam čuo da je neko ovako sad ispričao, kao što ste vi rekli, šta to sve nosi sa sobom iza, i da mislim da je to razlog što ljudi shvataju zdravo za gotovo, kao što sad ću, pala mi ideja, sad ću to da preduzmem, to ću da uradim, i zbog toga propada veliki broj tih nekih ideja. Tako je, evo ovako, iza svakog uspešnog Nemanje stoji uspešna Sara, žena, da. A iza svakog uspešnog Military Shopa stoje sve oni projekti koji su mi propali, koji nismo ni pričali, jer to vam je kao tiket koji nije prošao, kao ispit koji si pao. Vi ste treća godina, vi ste četvrta, sigurno ste pali neke ispite, ali sigurno kažeš koje si položio, mislim, znaš ti koje si pao, ali to je i relevantan podatak. Meni su propadali razni biznisi, trgovina, tenderi, ne znam, ono, savjetovanje finansijsko, pravno, nije mi išlo, škole, one, kursevi, sve sam probao, baš sam probao škole matematike, mislim, malo profitabilno, malo nije,
gasi, ne mogu više, glava me boli od studenta, dosta mi više srednjoškolaca. Ali dobijate neko iskustvo, dobijate neko znanje. Prednost kad ste mladi, jednom ste mladi. Ne znam, vi da uložite sad, šta, koliko vi možete izgubiti? 5, 10 hiljada evra, 2 hiljada evra. Pa to su male pare za nekog biznismena. Prosto bankroti, sad je opasno je da ja bankrotiram, kao military shop. Mislim, finansijski je, da kažem, problem. Ali kad ste početnički projekat, vi dobijate ogromno znanje u tom bankrotu. Znači, meni sad i kad dobro ide, nije sve sjajno, ima gomila problema. A na stranu što sam imao dosta poduhvata i projekata koji se nisu nikad realizovali. Pa i dan danas u military shopu imamo dosta promašaja. To je kad zaposlite nekog pogrešnog, to je kad kupite pogrešnu robu ili kad platite neku reklamu koja je bila skupa, ipak se ispostavilo da nije donela neke rezultate. Da. Pripremajući se za ovaj razgovor, video sam jednu vašu rečenicu koja je naišla na dosta komentara. Nisam mogao da nađem gde ste vi to rekli i da li je zvučano iz konteksta. Rečenica je u smislu, ako hoćeš da pokreneš nešto, nemaš pare, prodaj stan. Ako ne smiješ da prodaš stan, ne veruš svoju ideju. Pa evo čemu se radi, meni se prilično smučilo, ljudi koji me ne znaju kažu pa eto, on je imao pare pa je uspeo, ili koga god vide kažu on je imao pa je uspeo, potpuno i vice versa. Znači prvo je neko uspeo pa je imao pare. Prvo, pare ako imate, to nije nikakva garancija da ćete uspeti. Svi biznisi koji su propali, vratit ćemo se na iskonsko pitanje, znači svi biznisi koji su propali, propali su jer su imali pare, jer su bili etablirani, i Barings banka, i Lehman's banka, i City, Kala Pharmaceutical, mnoge firme, sad nabrajam te svetske slučaje, pa kod nas Progres, to su sve firme koje su plivale u parama, pa su propale. Znači, pare nisu razlog ni da uspeš, ni da propadneš. Znači, sve što je propalo, propalo je jer je imalo pare. Nisu propale zbog para, ali su propale sa parama. E sad ti kažeš, pokrećem posao, nemam pare. Sjajno. Pa zašto nemaš posao, nemam pare? Pa nije tačno. Ti nemaš biznis jer ti nisi za biznis. Nisi odlučan, nisi spreman da rizikuješ, nisi spreman da radiš 7 dana, 16 sati. Ti zato nemaš biznis. Uz to nemaš ni pare. Ali ti da imaš ovo troje, ti bi našao način da nađeš pare. Zato sam ja rekao, prodajte nešto od imovine. Ako ti misliš da je jedina negativna distinkcija to što ti nemaš pare, pa prodaj taj stan, idi kod tetke, budi podstanar, pa ako je samo to razlog, pa kad zaradiš iz biznisa, kupit ćeš 2, 3, 6 stanova i ostaće ti biznis, je li tako? Jeste. Znači, nije do para. Da. Pare su ti kao i radna navika, kao i ustajanje, kao i elokvencija, kao i znanje, kao i, znači, jedno od faktora. Ne možeš sad da kažeš, aha, ja nemam fakultet, ja ne mogu da budem biznisem. To je potpuno netačno. To je potpuno netačno. Ne možeš da kažeš, ja ne znam nemački, ne mogu da budem biznisem. Pa čovječe, u Nemačkoj svi znaju nemački. Pa to nije nikakav skills, ako si u Nemačkoj. Jel shvatate? Pa vi, da li vi znate da i kod nas ima mnogo više para nego ljudi koji mogu da vode biznise? Znači, mnogo je ređi resurs ja, Nikola, Aleksa. To je redak resurs. A para ima, čak i u našem tržištu, novčana masa je, i M1 je ogromna. Znači, para ima. Kako pokrenuti biznis bez para? Evo ovako, nađite partnere. Pa nemam partnere. Ok, pa ti onda nisi za biznis. Da. Ako ti ne možeš da mobilišeš 5 ortaka, ti kakav si ti menadžer? Kako ćeš da vodiš kolektiv? Pa evo, daću ti ja pare, sve ćeš da upropastiš. Zato što si ti neko ko nisi. Znači, ako ti ne možeš da nađeš za početni kapital 5000 evra, evo vi ste studenti, valjda su imate po 100 evra mesečno, neko, eto, uštedite to, jedite kifle i da kažem, uštedite 5000 evra, pokrenite DO sa 50 vlasnika, eto vam prvih 50.000 evra. Jesmo rešili. Idemo dalje. Idite, zvonite kod velikih firmi, velikih biznismena, da vam na super ideju daju 2, 3, 5 hiljada dug, da založite vaše vreme, vaše buduće plate. Jel probao to neko od vas? Pa nije niko probao. Jesi probao da se javiš u banku za startup kredit? Nisi. Jesi probao za inovativni fond Republike Srbije? Nisi. Imaš Telekom Srbija, pokrenuo je fond za finansiranje startupa. Vi niste ni čuli za to. A kamal da ste prijavili projekat. Imate crowd investing, finansiranje, Luka Pejović vodi, drugar, Ventu.rs. Znači, oni povezuju privatne investitore i privatne male projekte. Koliko vas koje nema svoj biznis, a nema pare, ni ne zna da to postoji? Da. Koliko vas koji želi da ima biznis, a kao nema pare, je napisalo biznis plan u 500 tačaka, u 15 tačaka, u 7 tačaka? Jel pisao neko plan? Pa evo ja da nemam pare i da mi je limitirana uopšte, da nemam partnere, nemam kumove, nemam prijatelje, da ne mogu nikog da uverim da sam ozbiljan,
ja bih pokrenuo biznis sa olovkom i sa sveskom. Moj tip biznisa bi bio na čoveku, bio bili prevod ili časovi ili konsulting ili uslog ili bi bio voditelj. Pa nisu svi biznisi da kupiš poljoprivredno građevinsko zemljište, da trguješ, ne treba ti roba. Za ogroman broj biznisa, ako radiš digitalnu uslugu, proizvod, dizajn, user experience, programiranje, advokaturu, ginekologiju, pa vama uopšte ne trebaju neke, kao trebaju mi, treba ti hemijska, evo to ću te ja častiti, i rokovnik, isto ću da te ovaj časti. Nemaš firma, šta će ti firma radi od kuće? Pa zakon ti omogućava da radiš od kuće. Telefon već svi imaju, računar već svi imaju, ti sad kažeš, ja nisam digitalni konsultant jer nemam pare. Čekaj, pa za to ti ni ne trebaju pare. Jel me razumete? Da. Zašto mislite da je razlog da su pare? Znači, rekao sam, prodajte neku imovinu kao jednu od stavki, a da su me pustili duže da pričam, naveo bi drugih 40. Da. Znači, uopšte nije do para. Evo, ako vi niste za biznis, nema tih para koje će tebe da saldiraju. Pa u Americi oni tamo štampaju dolare neograničeno, ali biznisi rastu ograničeno. Pa onda bi bilo logično da i biznisi rastu neograničeno, ali nije. Zato, znate kad nastaje inflacija? Pa kad je ponuda, kad je novčana masa veća od BDP, odnosno od biznisa. Znači, baš je vice versa. Znači, baš je do tebe, baš nije do para. I prilog tome je ogroman broj ljudi koji je propao s parama i još veći broj ljudi koji je uspeo bez para. Da. Tako je. Znači, zapravo, nemanje novca je samo jedan izgovor za nepokretanje svog biznisa. Tako je, Aleks. Jer ko želi, taj nađe način da, da dođe do Jer toga. Jer vidite jednu stvar, vi ako ne nađe, sad ima ljudi pokušavaju da nađu početni kapital, ja ih znam, ali oni ih ne nađu. I oni misle, nisam pokrenuo biznis jer nisam našao pare. Ja mu kažem, vidi Nemanja, tačno je da nisi našao pare i tvoj biznis u ovom slučaju nije uspeo zbog para, ali nisi ti neko ko nema pare, ti si neko ko ne može da nađe. A to znači ti ne znaš da regrutuješ radnika, ti ne znaš da pročitaš zakon, ti ne znaš da uradiš customer claims. Znači ti si neko ko ne zna i ko ne može. Znači čak i u tom slučaju, kad si tražio pare, a nisi ih našao, nije do para nego je do tebe, jer to kvalifikuje tebe, ne da nemaš novac, već da si neko ko ne može, ne zna, nesesar, nederal, nisam stigao, nisam mogao, nisam uspio. Jednostavno ljudi treba reći, nije biznis za svakoga. U 100 ljudi, dva su preduzetnika i 4 su menadžeri još i to je to. Svi ostali će biti ili penzioneri ili nezaposleni ili zaposleni tu. I to je to. Nemanja, vi ste ovako, da kažem, brutalno iskreni oko svega ovoga što se, oko svake teme koju smo do sada prošli. Da li je to možda razlog i ako nije koji je, onda zašto ste vi od nekog ko relativno nije bio puno eksponiran na ovim društvenim mrežama i slično, došli do osobe za čiji podcast ima skoro 400.000 pregleda na jednom od naših podcasta, ne naših ličnih, nego naših balkanskih, to mislim, i kao neko ko je počeo da iskače po društvenim mrežama, TikTok, po Instagram Reelsu, da ljudi kačete neke vaše dijelove, da li mislite da su ti neki, da kažemo, ta brutalna iskrenost i neki vaši stavovi koji su onako malo specifični, da kažem, uticali na to? Vojnički. Da, vojnički, da. Obrati pažnju, da. Pa, da, jeste, epizoda Biznis priča je dosta toga odnela. Da. Tamo ima oko 400.000 pregleda na YouTube-u, a TikTok je zanimljiviji, tamo čak ukupno na moje ime ima negde preko 15 miliona pregleda. Znači, to je nešto neverovatno. 15 miliona pregleda, ljudi gledaju te klipove. Sad, zašto se to deša? To su ti novi, to je svet u kome živimo, to su ti novi mediji gde verovatno se ljudima dopao deo te moje iskrenosti, možda deo nekog mog nastupa da kažem, šutnem nogom, udarim, prozovem, pozovem, položim neke svoje lične i loše i dobre stvari. Ja sam stvarno iskreno rekao kako jeste, ali Aleksa je dobar voditelj, da me pitao, ja bi ti sve rekao, nego ti ni ne pitaš sve. Ljudi cene tu iskrenost, gomila je nekog fejka. Ja nisam nikakav guru, a tek lažni guru nisam. Ja sve što sam rekao, ja ću to i da vam potpišem u svakom podcastu. Svaki ovaj bilans je, može da se kvantifikuje. Ja sam svoje diplome zaslužio, svoje propaste sam takođe zaslužio, svoje uspehe sam i lične i porodične i poslovne zaslužio. Ja sam to na jedan ljudski način podelio sa ljudima i oni su to vratno prepoznali na neki način kao neku vrednost, kao neku iskrenost. Jer ja izgledam kao reklama, a nisam ni reklama, a pogotovo ne plaćena reklama. I onda ljudi to vrednuju. To je jedan deo publike. A još veći deo publike kojima se ekstremno ne dopadaju moji neki stavovi, možda malo ovako puritanski način sagledavanja, neka oštrina, preuzimanje odgovornosti. I onda imam taj neki svađalački nastup gde sam kao arogantan, prepotentan i onda
praktično, a na mrežama to stvara još veću odbojnost. Svaki negativna kritika, share je povećala, dovela još pet nekih ljudi da vas kritikuju, na stranu ovi što vas hvale. Tako da te dve stvari su verovatno i ta neka iskrenost i taj neki moj passion touch sa publikom, sa auditorijum je doveo do toga da možda te emisije imaju toliku gledanost. Eto. Ali na kraju dana ono što je najbitnije, da ste vi iskreni i kad legnete da spavate sa takvim mislima, u stvari to je ono što je... Tako je, legnem i zaspem. Tako je. Nikome, mislim, dužni smo bankama za kredite, ali to je... To su neke druge stvari. Ali u granicama ugovora o kreditu. Naravno, mi nismo neplatiše, dugujemo i nekim dobavljačima u skladu sa ugovorom. Hoću da kažem, nemam neke ljude kojima nešto dugujem, sad da smo nekoga oštetili, prevarili i tako da. Uvijek se tu nađe neka usijana glava, ali u statistici prilično svi mirno spavamo u military shopu. Da. I taj mir je ono što je... Jeste, daje vam snagu. Bitno je da se naspavate, jer dug je radni dan. Znate, vi kad ustanete 7-8, pa do uveče, do popodne, mora se izvuče, znači mora da se spava. Eto, to isto kad pokrećeš biznis, to ti je spavanje kao kapital. Ti moraš, znači, tih 7-8 sati da izvučeš, inače ne možeš da kvalitetno dobavljaš, primetit će ti se nervoza u glasu, umor u leđima, stiće te nešto, radit ćeš do 3, a trebaš do 6-7 da radiš. Ja kad sam počinjao biznis, ja sam mislio, majde bre, izguraj bar 10 godina, ko će 10 godina da radi, 2 smene, evo me, 15-16, pa 2 smene. Znači, nisam uspeo da se skinem s tržišta, nisam uspeo. Da. A vi sad očekujete da radite do 5 i da ustanete, da uspete. Očekujete da imate vikende, a da uspete, da imate, ne znam, žurke, a da uspete. To je sve legitimno, ali ne možeš, ako neko igra tri put dnevno, a ti igraš vikendom, ti ne možeš da pobediš tog ni u jednom sportu, a tek ne u biznisu. Znate, u e-commerce vam važi ono pravilo winner takes it all. Znači, vi na pretragama 90% prometa ide onom prvom. Da. A taj prvi je taj što ustaje svaki dan i radi dve smene na nivou biznisa. Military shop je taj. Da. I sad ti kažeš, to je nepošteno. Pa to je baš pošteno. Šta bi ti hteo? Da radiš manje, a da imaš isto? Da. Pa kažu, imaš vezu. Pa ne možete vezu da imate u e-komercu. Nemate, kako neka stranka može da vam pomogne u e-komercu? Sad kao neko će nekome da naredi da kupi kačkete za 700 dinara kod nas ili kape za 1000 dinara. Znate, znači kupac na nivou cena, kvalitet, servis, odnosno brzina isporuke i zamene i reklamacije, on donosi odluku gde da kupi. Ne može niko da vam naredi da kupite nešto. Jer vama neko može da, evo, vaš brat otvori pekaru s pitama, vi odete jednom, dva put, već treći put, pa koga šiša, ne volim pite. Rođeni brat, jel me razumete? A vi kao sad, kao pomogla mu stranka. Pa eto, otvorite vi e-commerce, vidjet ćete da nemate nikakvih dodirnih tačaka s njima. Prosto bi jednostavno, nisu vam ni kupci, ok, oni čak i da te bojkotuju, ok, mogu da zabrane, da oni lično neće kupovati i to je to. Ali vi napadate celu Republiku Srbiju, na kraju krajeva od nas kupuju i naši neprijatelji i konkurenti. Hoću da kupe dobru robu, kvalitetnu, pa ja kupujem od sajtova sa kojima delimo tržište. Neka rasprodaja, nešto mi lično treba za dete ili za mene, kupim, šta me briga. Dižemo BDP zemlje sa svakom novom kupovinom u zemlji, ja to tako vidim. I uopšte se ne sikiram. Kao neko ko stvarno sam primetio tu veliku dozu, da kažem, patriotizma zdravog nekog kod vas, koja se bazira na tome ostajanju u zemlji, građenje posla upravo unutar države, i koliko biste rekli da je to zapravo važno za razvoj, za razvoj države u kojoj živimo? E, ovako, što se tiče razvoja, ovde kolege ekonomisti će vjerojatno to malo bolje da razumeju, a trudit ćemo se i da ovi što budu gledali podcast isto tako razumeju. Pazite, u istoriji civilizacije, 6000 godina, nije se desio slučaj da može da se razvije zemlja koju populacija opada. Znači, uopšte ne može da se uradi ta funkcija. Da vam pada populacija, a da vam raste blagostanje, BDP, per capita, pokazatelji, da vam raste tehnologija. Samo sad da pitam, Kina, kako je oni tu sad nešto, njima se kao populacija nešto smanjuje, a pa, vidite, to je specifična situacija, da, ali samo to, ne pitao i za našu zemlju. Objasnit ću vam u oba slučaja. Znači, da. Što se Kine tiče, to je ovako planetarni fenomen kao Apple i kao Novak Đoković. Oni praktično imaju najveću populaciju ili drugu najveću, gde manje više svejedno da li imaju 100 ili 200 miliona više. Mm-hmm. Imaju 1,4 milijardu više i oni su isto rastuća populacija. Oni su možda imali onu politiku jednog deteta, pa im je to sad, kad su penzione fondove stavili u balans, oni će sad da
da nastave, da puste, da se to, da kažem, širi populacija. Mm-hmm. Ali za sve druge zemlje prosto, i za njih, ako kontinuirano im bude padala populacija, njihove funkcije će da opadaju u da. Kini. Jasno. Ali Kina da bi propala, ona mora se trka sa populacijama svoje veličine, a ona je jedina uz Indiju te veličine. Muka je za zemlje ispod 100 miliona, ispod 200 miliona ako populacija opada. Za ove male zemlje je katastrofično, ne možete model da nađete razvojni. Vraćamo se na ostajanje u zemlji. Mm-hmm. Znači, ja vodim biznis u Srbiji i meni je stvarno bitno koliko ovdje ima stanovnika. I u onom puritanskom smislu, i u onom profitnom smislu, i onom s kim će deca da mi se druže. Pa imam troje dece, ja bih volio da imaju po stotinu drugara, drugarica, ali manje ljudi, manje drugara, manje kupaca, manje BDP, manje svega manje, manje radnika, manje carinika, manje vojnika, manje svega manje. Ja ne mogu baš da se vidim u nekom sistemu gde je svega manje. Volim često i da se posvađam sa činjenicama, zato sam malo ovako ostao i krenuo da guram u drugu stranu i pozivam sve ljude koji mogu u redu i otići u inostranstvo, stići neko znanje, zaraditi pare, vratiti se, uložiti u redu i tamo zaraditi. Pa sad, ali da ne probaš u svojoj zemlji, mislim da je to neka pogrešna strategija. Rast populacije kod nas bi doprineo rastu broja kupaca u svakom biznisu. Više ljudi, više lekara, više ljudi, više advokata, više ljudi, više činovnika. To je odlično. Ovako kad vam pada populacija, svega je manje. Mi smo kao e-commerce imali tu sreću da military shop raste na padajućem tržištu. Zato što se broj internet kupaca rapidno uvećava, a populacija opada. Ali gomila drugih biznisa trpi stravične posledice zbog odliva populacije. Pa da vam ne kažem, evo imam podatke 10 godina unazad o kupcima. Svako malo se neko javi, stari kupac da poruči, e, šaljite mi u Japan, u Češku, u Kanadu. Čovjek se preselio tamo. On sad nešto mu zanimljivo, on sad plaća i tako. Kaže, šta radiš tamo? Ja se preselio. Gomila takvih imaju. To je tužno. Da, znam baš sam pričao sa nekim ljudima koji tako žive preko i pogađa me činjenica što su svi oni, svi imaju isto razmišljanje, to je da bi se sutra vratili, ali jednostavno standard koji doživljaju preko i u zemlji našoj ne mogu da se porede i njih boli ta činjenica što su morali da odu preko. Verujem da stvarno veliki broj njih želi istinski da se vrati nazad, ali jednostavno kada uporedi, kada stavi se na papir, ne isplati se. Ja dok sam bio mlad, ja sam hteo da probam sve u Srbiji što mogu, pa ako mi ne uspe, bio sam spreman da odem u Kanadu, neku drugu zemlju, u Novi Zeland čak, ne bi mi ništa smetalo. Međutim, onda sam se oženio, supruga nema nameru da ide, dobio decu, deca su u školi, u vrtiću, tako da tu otprilike su te karte, bar za mene. To niste se pitali previše. Pa ne, baš mnogo, glasam jedan, one out of five, jedan od pet, da. Ali za vas mlade važi vrlo sličan ključ. Ja ne žalim za nekim ko je otišao, ko je sve probao. Taj koji je baš sve probao, on bi verovatno uspeo nešto ovde. I što je više nas koji ostajemo i koji sve probamo i koji uspemo, ovde se poboljšava ambijent za sve nove da mogu racionalnije da se ovaj ponaša. Ja mislim da nije neka sreća da odeš za duplu platu u Nemačku ili dve i po plate. Tamo je veći standard, otuđen si i tako dalje i tako dalje. Dupla nesreća je ovde što izvestan broj ljudi ne napušta zemlju iz ekonomskog činioca, već iz nekih drugih razloga. Nešto mu ne odgovara sistemski, društveno, socijalno, ekonomski. Dobro, da, to sve vuče jedno drugo. Ali nisu često samo finansijski. Ali mi je poražavajuće da neko ovde nije hteo da radi 5 dana i onda je otišao i tamo radi. Pa toliko da si ima naši voze kamione, voze taksije po Americi dosta. Pa i ovde toliko da radiš, zaradio bi malo manje. Evo ja ove taksiste po Beogradu zarađuju 1000, 1500 evra. Pa u Njujorku zarađuju 3, 4, 5 hiljada, 6 hiljada dolara, ali da one, ništa specijalno. Ali neka nesreća je da ovi naši ljudi ovde se nisu maksimalno trudili, onda su otišli u neki drugi sistem i počeli da se trude više nego ovde. Ja bih rekao da su ti nemjerljivi faktori vrlo bitni. Mm-hmm. Naprimjer, sad ne poredimo platu od 1000 eura u Srbiji mm-hmm. i od 4000 ili 5000 u Njujorku, mm-hmm. nego poredimo platu od 1000 eura u Srbiji, ali uz to ide porodica, prijatelji, jest. Kontakti, veze, sve što možeš da ostvariš, tako znanje, je. Poznanje. Tako a ovom imaš 5000 i... Tako je, i imaš, možda će vaša deca ili unuci moći da uhvate taj neki ovaj korak ako su u Americi, ali ako su u nekoj evropskoj zemlji, da. Možda ni pet generacija nećeš moći da se, da kažem, infiltriraš u to društvo na kvaliteta na neki način, vučeš prezime, vučeš da. Religiju. Svašta ne, svakog nešto, da kažem, vređa. A prosto zakoni se usaglašavaju, tehnologija raste, tako da vi praktično iz Srbije, ako ste, možete da radite iz inostranstva, možete da budete neki hub, imate primjer ove naše programerske firme, možete da uvedete neke strance, možete da nešto domaće poljoprivredu izvodite. Znači, ogroman broj biznisa ima
apsolutnu i kompetitivnu i apsolutnu i komparativnu prednost baš zato što je u Srbiji. Zato dolaze, iako izvestan broj američkih i nemačkih firmi ovde dolazi, jer im je ovde komparativna prednost, a često i apsolutna. Pa baš zbog toga, znači postoje, postoji ali, Nikola... Ali jeftina radna snaga, to je isto što je... Pa zavisi gde, jeftinija, jeftina. Mislim, šta znači jeftina? Ono, trudite se da budete skupi, šta da vam kažem? To vam je, ovi što su došli da osnuju firme, oni su na ono profit and loss account, oni su ono petica i šestica, sukob rashoda i prihoda. Mislim da je nepošteno reći jeftina radna snaga. Da. Pa, mislim, ne znam. Nije cela priča. Jeftinija, što kažete, po, u odnosu... Povoljnija, ali imate branše gde se to praktično izjednačilo. Imate sve veći broj stranih firmi koji ima tu uravnilovku, znači gde god da radiš u toj firmi, plate su iste. Imate programere koji vrlo slično košta u celoj Evropi, pa i u Srbiji. Nažalost, ima ogroman broj proizvodnih firmi, proizvodnih radnika koji su daleko manje plaćeni u odnosu na te iste radnike u drugim zemljama. Ali pazite jednu stvar, te firme, ovaj, da kažem, upošljavaju te ljude, možda te ljudi nigde ne bi mogli da se uposle. Da. Pa je li bolje onda da ima tu neku platu ili da nema nikakvu platu? Na kraju krajeva vi i u Americi, u jednoj od najvećih američkih firmi koji ima preko 2 miliona zaposlenih u Walmaru, vi imate ogroman broj ljudi sa nekom baš mizerno, tipa 2-3 hiljade dolara platom. U Americi, pa ljudi jedva preživljavaju, rade pola, ali jednostavno ta firma da nema takve plate, ona ne bi mogla ni da postoji, a jednostavno ne mogu svi da se uposle za prosečnu platu. Vi znate šta je prosečna plata? Medijana plata je nekih 56-7 hiljada, mislim sam vidio na internetu. Znači 50% zaposlenih ima nižu platu. Da, da, da. Znači i nije pošteno da se radnici kod nas, na tržištu gde je BDP per capita XX, mere sa platom u nekoj bogatijoj Belgiji i Holandiji. Merite naše plate sa našim radnicima. Da, ali to uopšte što vi kažete nije zapravo loše. Nekad i dolazak tih firmi, evo na primjer, skoro sam, često idem u Crnu Goru, pošto sam odatle, je li tako? I ovaj, baš prolazim ono statom dosta kolima i nešto pored, tamo prije polje, čini mi se da je, da je oko prije polja nešto. Kad god prođemo, vidimo u zadnje vrijeme neka zgrada jedna velika sa onako solarni paneli i sve fino onako izgleda. I mi prođemo jedan, dva put, tri put i kao što je ovo čovječe, znaš, da stanemo da vidimo, da ukucamo da na internet. Da se slikamo. Da ukucamo bukvalno na internet, da vidimo šta je to okle tu, bukvalno onako između gradova, u centru ničega, tako, takva jedna zgrada i to. I ono tipa vidjeli smo, to je neka kanadska firma, tako nekad čini mi se call center i sa nekim programiranjem nešto. Potpuno nevezano, znači lokacijski nema nikakve veze sa svojim poslovanjem. Tako je. Ali je to što su i zaposlili su vjerojatno 500 ljudi iz Prijepolja, iz kako se zove Novo selo, Zlatibor. Tako je. Vidite, ti ljudi su možda manje plaćeni od tih istih u Nemačkoj, ali mnogo više od tih istih u nekoj drugoj srpskoj firmi. Upravo to. Znači to je win-win situacija. Ali ne možete vi ljudima zabraniti koliko će ko koga da plati i za koliko će ko da radi. To je kao kad biste vi meni naredili da ja kupujem pantalone u Danskoj. Tamo su preskupe, ne? Ja ih kupujem, na primjer, u Indoneziji, tamo su mi povoljnije. Zašto su one povoljnije, ja sad ne mogu da se bavim time, ali jednostavno i vi kad uzimate kredit, idete gde je manja kamata. To je legitiman, da kažem, poriv i poziv. A vi na nivou pojedinca trudite se da budete što kvalitetniji, što bolji. Ja sam siguran da će te firme takve ljude da časte više. Na kraju krajeva, ako vi mislite da je niža radna cena, cena rada neka prednost, odlično, osnujte firmu, zaposlite te, to vi ćete kao gazda imati benefite, pa imate prednost, iskoristite prednost. Ekonomija vam je leva i desna strana, aktiva i pasiva, dug i imovina, nema tu, ne može da je win-win-win, mora nešto da se balansira. Da. Spomenuli smo, možemo da kažemo da smo malo te neke političke vode zašli. Zanima me, da li je politička situacija u svetu doprinela povećanju prodaje vašem brendu u stvari? Što da kažemo, situacija sa Rusijom i Ukrajinom, generalno. Pazite ovako, što se politike tiče, prilično nisam ovaj neki stručnjak da sada komentarišem šta Putin, Trump ili Biden će da urade ili trebaju da urade, uopšte se ne razumem u to, pa pratim kao pasivni ovaj posmatrač kao i svako od nas i bavim se ekonomijom. Znači, mi prodajemo military shop opremu i koliko postojimo 12 godina, mi imamo te neke svoje fanove i kupce. Mi ne prodajemo oružje, mi to ništa ne isporučujemo, ni tu uvozimo. Znači, naša odeća i obuća je nenamenska, nije na režimu dozvola i praktično nema nikakve veze sa nekim sukobima. Kad uđemo u strukturu kupaca koji kod nas to kupuju, vidjet ćete da su to u 95% civili. Jel me razumete? Civili. E sada vi kažete, dolazi do sukoba. Pazite jednu stvar, kad dođe do nekog sukoba, pa li vi znate čega se prodaja povećava?
šamponi, sapuni, hrana, konzerve. Ali mene sad pitate za vojne pantalone. Pa idu i one malo više, ali ide i hrana i čizburgeri, imate ove prepere u Americi i po Evropi. To su pod prepare, ljudi koji se pripremaju za neke armagedone. Pa vi kad uđete, pa oni su natankovali hranu, odeću, obuću, svašta nešto. Znači nije to nužno nešto vezano za vojnu opremu. Što se tiče tog problema na jugoistočnoj Evropi, da ne imenujemo ni učesnike, ni strane, Military Shop je pretrpeo stravične gubitke. Prvo nam je konfiskovana, da kažem, plaćeni avansi prema Rusiji, što imamo plaćenu robu koju ne možemo da uvezemo, jer je sve pod blokadom, i Rusija, i prevoznici, i strane table, znači to u Rusiji. A onda imamo i jednu fabriku s kojom radimo u Ukrajini, koja je praktično srušena, gde nam je isto zarobljena sredstva. Tako da što se tiče tog sukoba, mi smo čisti gubitnici. Da. E. Eto, rekao sam. Znači, ja bih volao da se to nije desilo, jer smo mi konkretno izgubili i na jednoj strani i na drugoj. To, da, ovako površno gledajući. Da. Kao što... A vi mislite, ja sam profitirao, je li tako? A ja sam neto izgubio. Da. I to će vam reći i moj knjigovođa, i to u bilansima možete da vidite. Da. To su neke stvari, evo sve što sad pričamo, to su sve neke stvari koje menadžer mora da hendluje. Šta je to što čini menadžera? Ko može da bude menadžer, čovjek sa kojim karakteristikama? Pa, na ekonomiji, na fakultetu, ja nešto ne mogu da se sećam da je tamo bilo nekih opisivanja, nekih tih karakteristika, ali sam ja izvao nekih pet stavki. Naprimer, strpljenje vam je nužno. Strpljenje kad će da dođe dobar posao, dobar zaposleni, dobar kupac, dobar poslovna prilika, dobra bankarska, da kažem, neka ponuda. Disciplinu morate da imate. Šišanje, brijanje, ustajanje, zdravo leganje, zdravo spavanje, trčanje, šetanje, voženje bicikla. Disciplina u knjigovodstvu, knjiženje, fakturisanje, osvežavanje sajta, disciplina. Snimanje novih videa, ajmo jedan dnevno, to je to. Ne želim da mi se ništa nagomila. Znači morate imati tu neku disciplinu, jer ona na kraju dolazi do filtriranja vrline. Dalje, morate da imate fokus. Ne možete da pratite primeru, sekundu, mislim, možete, ali onda da gubite fokus. A fokus je u redu, ali ako neko ima veći fokus, on ima veće šanse. Na internetu i u digitali to je ekstremno bitno, je winner takes it all. Znači, ako nisam prvi, mene nigde nema. U mom svetu nema drugog mesta. Znači, ja moram da imam laser-like fokus. Znači, fokus kao menadžer morate da imate. Morate sve da kontrolišete. To ne zato što ste vi ljubomorni, već jednostavno dogod vam je biznis do nekih 10 miliona eura prometa, možda čak i više, vi morate sve da držite pod svojom rukom. Ne možete da stignete sve da radite, ali ne možete stvari da prepuštate slučaju. I 90% vaših misli, slobodnog vremena, poslovnog vremena mora da bude prenamenjeno za posao. To je to ovako teško, jeste. Morate da imate izdržljivost. Da budeš budan kad ti se spava. Da radiš subotu, da ne ideš na sve slave, rođendane, verske praznike, državne praznike. Ja poštujem, ja sam vernik, ali prosto ako... To je kao ona priča o vukovima. Svako ima onog dobrog i lošeg, ali onaj kog više hraniš, on više uspije. Tako vam i sa poslu. Znači, morate da imate tu izdržljivost. To je i mentalna i fizička izdržljivost. I voljna izdržljivost. Imate teške kupce. Ja kad se cenkam za robu, zovem, ne jave se, zovem, odbiju me, zalupe, neće, ja opet zovem, pa stavim, pa ovaj, nećka se, pa opet zovem. Pa za 6 meseci, pa kažu, aj daću vam još neki popust. Znači, izdržljivost u tom nekom smislu. I jako bitno i za biznis, a vi ako vodite biznis, na primjer Aleksa ili Nikola, morate da imate tu dugoročnost u pogledu. Znači, svaku vašu funkciju, svaki vaš racio, svaka vaša roba, ne možeš da kažeš kupio sam robu za 5000 evra. To je tačno, ali nije celo. Možeš da kažeš kako to vaše ponašanje danas, gde vas ono vodi da to radite svaki dan, da to radite godinu dana. Meni je Natalija juče bila u Meku, potrošila 500 dinara i ona misli da je to malo. Ja odmah računam koliko je to godišnje i pitam je, dobro, koliko ti zarađuješ? Ona, pošto je 6. razred, naravno, sablaznilo se dete, zato me gledaju. Ali hoću da vam kažem, 500 dinara je neznatno, ali ako je to navik, znači ja sam odmah dugoročno sagledao gde to može da ode. Isto vam je sa pušenjem, isto vam je sa rizičnim ponašanjem, isto vam je sa nekontrolisanjem troškova, a isto vam je ako platite nekog zaposlenog više nego što on doprinosi. Toh, ti si kao veliki Jack, platio si ga više. Super, a šta ako bankrotiraš? Šta ako ne možeš da platiš dobavljača? Šta ako ne možeš porodicu da prehraniš, jer si nekom što ti je lepa dao 100 evra ili 1000 evra mesečno ili više,
a on nije to vratio kroz produktivnost. Znači vi morate da to balansirate, morate svaku vašu odluku dugoročno da gledate, svaku vašu svađu da percipirate dugoročno. U tom smislu vas pozivam s ekonomiju da se umrežite kroz organizacije, kroz grupe, i ogroman broj vaš će uspeti, i bolje da imate pozitivan lead, pozitivan kontakt nego negativan. Za svađu uvek ima vremena. Znači tih pet stvari: strpljenje, disciplina, fokus, izdržljivost i dugoročnost je za nekoga ko vodi biznis. Sa delom tih se rađate, a ogroman deo tih karakteristika je optional, kao integritet, kao i poštenje. To biraš. Visinu, težinu, neke stvari ne biraš, ali ogroman broj stvari u biznisu biraš. Ključne stavke zašto su ljudi propali su, zato što su pogrešno birali, donosili pogrešne odluke. Isto ovi koji su uspeli, zato što su imali set, skill of set i set dobrih odluka koji su dugoročno onako fokusirano sprovodili. To su neke karakteristike za upravljače. E sada mi upravljači ovako volimo svašta o sebi da mislimo, ja sve mogu, ono više, moraš da imaš tim, moraš da imaš ljude koji rade, znači moraš da nekog da zapošljaš. Sad koga da zaposlimo? Ajmo sad tu da vidimo. Tu isto treba videti, ja sam izdvojio neke karakteristike, sve manje nas zanima obrazovanje, kao imam onaj ili ovaj fakultet, i neko relevantno radno iskustvo. Ono gubi na snazi, dok u Americi ogroman broj radnika praktično vam ne treba nikakvo obrazovanje i nikakvo iskustvo, možda radiš jedno 60% poslova u Americi koji su odlično plaćeni. Da nije samo vožnja kamiona, možeš i u prodaje osiguranja, izdavanje kredita, svašta možeš, obučete, jel me razumete? Nama je mnogo bitno, bitne su te vrednosti kod zaposlenih, ta psihografija ličnosti, kakav je njegov tip ličnosti, da li introvert, ekstrovert, da li pričljiv, da li je pomirljiv, kako je njegovo verovanje, ono, ne religijsko, već kao belief, uverenja, interesovanja koja su, da li voli sport, izlaske, zalaske sunca, šetnje, da li voli fotografiju. Svaki izbor je legitiman, ali određeni izbori vas vode u nužno u određene životne pozicije. To se zove krive indiferencije u ekonomiji. Znači, ne možeš da imaš malo da radiš, a mnogo da zarađuješ. Znači, legitimno je mnogo imati slobodnog vremena, ali u dugom roku to vodi u male zarade. Legitimno je mnogo raditi, ali u dugom roku to vas vodi u bol u leđima. Morate da znate. Znači, mi moramo da znamo koja su njihova interesovanja i ponašanja. Konflikti, sukobi, međusobni, njihovi unutrašnji, zaljubio se, problemi u porodici, problemi sa parama, skoro čovjek je i homo ludeus, i racionalno biće i iracionalno biće. I sad, vi ne znam, ja ne znam koji će Nikola da mi dođe danas u školu, na posao. Pa tako je, onako je neraspoložen, ja ćutim, slušam malo ga. Mi imamo to pravilo, svako ima pravo na tri loša dana, tri teška dana, kakav god da je, da mu se ovaj ne zameri. Uglavnom samo ja to upotrebljavam. Ljudi uglavnom to uvažavaju. Dalje, na primjer, kad te ljude, kad već proberemo po toj psihografiji u military shopu, imamo, delimo ih na te, sva kao, kolika je zarada, kada me pitaju kolika je kao plata, meni nije dobro. Ne mogu da im objasnim da je plata nolika koliko on doprinosi. Da. U tom smislu razlikujemo neke tri tipa plate, plata za rad, to je ideš, radiš, dižeš rampu, istovaraš, utovaraš, to je samo za norma učinak. Plata za odgovornost, to ti je, na primjer, kad te neko zaduži za nešto, naprijed ti si zadužen za svetlo, zvuk, kameru i da svi dođu na vreme. To je tvoje zaduženje. Nije to tvoj rad, ti si zadužen. Znači, ako nešto se od toga ne desi, pukne čip, ti si kriv. Nije kriv direktor, ni konsultant, ni ovaj kolega urednik, ti si kriv jer si ti zadužen. Znači, ti ljudi imaju malo veću zaradu jer imaju tu neku odgovornost, da kažem, ali da ne bude zloupotreba. Ne možeš da imaš samo odgovornost. To ti je plata sa kumulantom ispod, to ti je rad puta plata za odgovornost, to ti je puta. Znači, ne možeš da ne radiš, a da budeš odgovoran. Radiš, imaš svoje norme, ali imaš i odgovornost. Znači, kriv si kad se nešto desi. I najviši stepen, treća, to ti je za misao, za mišljenje, za rešavanje problema, za razmišljanje. Tu se sprave najveće zarade i u biznisu i u zaposlenjima. Isto, obično ljudi koji su pametni i ovako kao misle, oni kažu, ja ću da mislim. Super, a ko će da bude odgovoran? O, to je direktor. A ko će da radi? Pa radnici. A šta ćeš ti da radiš? Da, pa znaš, ja ću da mislim. E pa takvih imam pun kamion. Jel me razumete? Znači, mislilac. Znači, mislilac je dobro došao ako je radnik i ako je zadužen, ako je odgovoran. Znači, ljudi ne razumeju da su te zarade u kumulanti ispod. Ogroman broj inteligentnih ljudi ne može da uspe
jer misli o sebi da je on plaćen da misli. I on odlično misli, ali on je neodgovoran, propušta, neodgovoran, preskače dane, razboljeva se i obično ima neke gomilu nekih hobija kojima izlazi u susret i vi ne možete da računate dugoročno na takav. Jeste, a rekao sam da je dugoročnost bitan prerogativ uspeha. Znači, rad, odgovornost i to razmišljanje. Ali nemojte se upecati kao da razmišljam. Znači, što se mene tiče, najlakše je naći tog za razmišljanje. Najteže je naći nekoga ko će sve te tri stvari, da kažem, da veže na jedno mesto. To je sigurno najteže. U mom slučaju, a i koliko se konsultujem sa ostalim menadžerima i direktorima gde ih sretnem, manje više imamo svi neke slične probleme. Dolaze nam ljudi iz fakulteta koji misle, evo, baš sad smo osnovali firmu, baš samo čeka Nikolu. Samo tebe čeka. Tebe, bre, ne čeka tvoja firma. Nju moraš da izgradiš. A ti sad ideš u neki, ona, ova, fit, miš, tebe samo čekaju. Čekaju te, ali očekuju, ne, to lepo se rima, čekaju te, ali očekuju. Pa naravno. Kad dobiješ laptop, to znači radit ćeš od kuće. Kad dobiješ mobilni telefon, neki najskuplji Apple ili Samsung, pa on očekuje da ti imaš 100 razgovora dnevno. Da. Ali ne razgovarao sam, već konvertovanih razgovora, da si doveo klijenta ili da si mu prodao nešto. Mislim da naši ljudi koji su školovani to potcenjuju, a ljudi koji idu da rade, koji su vredni, oni opet ni podaštavaju da kažem, pa kao škola to svako može, ja nisam on ovo, ja sam vredan. Ok, poštujem, ali u dugom roku hajde da naučimo neke nove skillsove. Ne morate da imate ono degree, da imate bachelor ili nešto. Učite, čitajte sa strane, imate gomilu neke literature, svakako. Da. Ja bi to, ovako, pošto mi imamo kao to neku praksu da svaki naš gost savjetuje studente, pošto kao mi smo studenti i to je neka naša onako primarna ciljna grupa našeg podcasta, ako nas gledaju ljudi raznih godina, jel bi ovo bila vaša poruka za studente ili biste im izdvojili nešto posebno baš za njih? Sa neke ovako profesorske strane i sa te preduzetničke, spojite sve u jedno. Za studente koji su kao završili ekonomiju i šta ili bi da, ili koji trenutno studiraju ekonomiju, koji se vide u tome i koji žele da... Pa, oni da bi eksterno rešavali probleme moraju prvo mora sebe da izgrade, da ima svoj set skilla. Da, znači da ne može da bude dobar ni menadžer, ni vlasnik, ni direktor, ni radnik, može samo biti neradnik ako nema radne navike. Znači on prvo mora da radi nadprosečno. Zakon o radu vam daje ono, ne znam, 35-40 sati, to je nedovoljno. Sa tim ne možeš da uspeš. Neko ko prosečno radi, on prosečno zarađuje. Znači morate da dragi studenti, morate da ukapirate. Ako radite od 8 do 4, čeka vas 55.000 dinara u proseku. To znači neki će i manje od toga da imaju. Ne možete da imate nadprosečan život, a da se ponašate prosečno. Znači, ko to ne razume, nema nikakve šanse da uspe nadprosečno. Apsolutno, to vam je kao bacaš jamp, čekaš sedmicu. Možeš dobiješ od 1 do 6. I dalje je glupo jer ti ne odlučuješ već kocka. Da, ali da. Tvoja funkcija je nemoguća. To mi je kao ono sve teorije su pale u praksi. Da, ali ova vaša teorija je pala u teoriji. Znači, to je nemoguće teoretski da radiš 5 dana, 8 sati kao sad hoćeš da budeš neki, ne znam ti kakav biznis. To možeš u nekoj životnoj fazi da se povučeš, da organizuješ biznis. Ali to samo ako ga dobro organizuješ. Inače, ni tad nećeš moći to da uradiš. U Americi najveći broj menadžera nikad to ne uspe da organizuje. Da li ne može, ne zna ili neće, ja sad ne znam. Znači, pojedinac mora prvo sebe da reši. Morate mnogo više da se ulažete. Ako stariji ljudi pred penziju rade 8 sati, valjda vi možete 12-13. Šta ćete da kažete sinu? Tata je radio 8 sati. Wow, fasciniran sam. Ja ne bih volio da sam tvoj sin, čoveč. Dobro. Tu ste, ja mislim, obuhvatili da, nekako... Izvini, Aleksa, da, znači, to je šta je ovo. A sad ovako, vidite, nije svako za biznis. 2% su preduzetnici, još 4-5% su ljudi koji nisu preduzetnici, ali imaju jake organizaciono-menadžerske sposobnosti. Bankari, političari, menadžeri u firma. To je još 5-6% pogleda. To je, znači, jedno 8-9% ljudi u živoj populaciji koja vrti nešto. Na ekonomskom fakultetu ja verujem da je svaki drugi takav. Pošto je to fakultet koji okuplja ljude koji su praktično školovani za ono što se zove biznis i ekonomija. Mhm. A pošteno je reći da je super biti i samozaposleni. Super je biti i raditi kao medicinska sestra. Super je biti i raditi kao bankar do 5. Ali ne možeš da voziš Mercedes ako radiš u banci do 5. Ne možeš da ideš na 4 mora. Ne možeš da imaš skupe pantalone, satove, to ono što mladi vole da ako radi. Znači, legitimno je raditi za 700 evra, ali sa 700 evra ne možeš da imaš nešto što je ekstra skupo, što ti možda voliš. Znači,
ako mlade vaše kolege taj problem u sebi ne reše, nema spasa za njih. Jel me razumete? Da. Ja ne pozivam ljude da se obogate. Niti će se svi obogatiti, niti kad se obogatiš možda budeš srećan. Neko je srećan, neko nije. Ja sam i siromašan srećan, da bude jasno. I nikad ne bi menjao sreću za bogatstvo. I znam ogroman broj ljudi koji su bogati, a nesrećni. To vam je ultimativni neuspeh, da si bogat, a nesrećan. I ima i takvih. Ali na nivou tog vašeg kolege, Nikole, Alekse, Srđana, mora u sebi da reši taj problem. Mora da ukapira da ako hoće da ima više, mora da se cima više. Kad kažem više, nije to samo živi rad. To su problemi i po noći. To ti, ja, kad odeš na more, nosiš laptop, pa se treseš, pa se svađaš sa suprugom, sa devojkom, neće će, okej, okay, ja imam suprugu, ali masa ljudi nema din devojku. Ne uklopi. Kažem, što nemaš devojku? Pa znaš, kaže, ne može da prati moj tempo. Izvini, koji je tvoj tempo? Kad mi ispričao, rekao, ja ne mogu da te slušam, a ne da te pratim. Izvini. To sam teo da vas pitam, baš, kako razgraničiti da tolika posvećenost poslu i uspehu da se radi 12 sati, ukombinovati s tim da ne ispašta privatni život u smislu porodice ili da karijera ne utiče na to. Bravo. Pa počnite rano, krenite sami. Ja sam se oženio, dobio decu 27-8 godina, prvo, drugo dete, kasnije malo i treće. Faks sam završio, ne znam kad se ono završava. 2006. se završili. Pa tako znam. Piše, da. Ali ne znam, gledam koliko sam imao godina, 24. Znači tih 5 godina je prilika. 5, 6, 7, eto, ja ne kažem, poženi se 22, sjajno je. To dok još nemaš formiranu porodicu, dok još imaš malo dece, manja je šteta, tad radi po 2-3 smene. Ubi se, kidaj se, razbijaj se, moraš da im obezbediš nešto. Šta, hoćeš da budeš muškarac kad se bira ženska, je li tako? Kad se nasleđuje, onda si ti muškarac, je li tako? A sad kad treba se radi 2 smene, onda smo svi ravnopravni. Onda ti tata nije ostavio. Onda ti treba stari, a čekaj, onda ti ipak treba stari brat. Inače ste jednaki, je li tako? Je li mi to sad govoriš? Znači, ako si lider, onda preuzmi odgovornost. Ako nisi, to je legitimno, ali onda ne ideš na prvo mesto. Ok je biti 16. u Ligi šampiona, ok je učestvovati, ok je biti živ. Me razumete, sama činjenica da živimo ovde, smo se rodili, već doprinosimo, korisni smo. Ali ako je priča o biznisu, vi morate da odskočite. Da biste odskočili, vi morate ekstremno da se trudite. Porodica jeste distrakcija. Dok nemate porodicu, to je prilika za vaših 16 sati, 5-6 dana. Kasnije to malo korigujte, organizujte, ali i dalje ne možete po 10 sati da se šetate. Prosto možete, ali budite nastavnik istorije. Oni rade 4 sata, 3 dana. Budite nastavnik geografije. Idite u Poštu Srbije, zaposlite se, radite u opštini. Oni svaki drugi dan rade, odnosno svaki drugi dan ne rade. Da. To je legitimno, ali ne možete da kažete ja ću da radim 18 sati i da budem sa decom 18 sati. Znate, to je matematički nemoguće. Ja ne navijam ni za jednu stvar. Samo kažem, ako izaberete levi put, on ima prednosti i nedostatke, srednji put ima mogućnosti i pretnje, desni put ima obstacles ili neke stvari koje vam idu u prilog i koje vam idu protiv. Problem nastaje što mi vidimo sve najlepše od svakog puta i kažemo to je moj put, a to je nemoguć put. Da. Nemanja, ja bih ovim zaključio bih ovu epizodu. Hvala vam veliko na gostovanju. Zaista mislim da smo ispričali mnogo, to jest da ste ispričali mnogo, mnogo korisnih stvari večeras. Dragi naši, čuli ste, trud, rad i disciplina. Hvala veliko. Hvala ti još dve. Hvala ti još dve. Da, fokus i izdržljivost. Fokus nisam imao dobro. Sljedeću počinjamo tako što moram da izgovoriš ovih pet. Nastavi slobodno. Hvala. To je bilo to. Hvala veliko. Ovo je bila 10. epizoda podcasta Sefa Talks. Ne zaboravite da evo, moj predsjednik Aleksa tu mi pokazuje ovako, pa moram da kažem like, share i subscribe. Hvala veliko. Prijatno. Hvala vam.